Dana, ništa od smucanja, žurki i kafana, laserima svjetlo preko velikog mora. Naučnici daj kažete u čemu je to fora, nikad na loptu voda se skupila nije, nijedna od tih teorija vodu baš ne pije. Rješenje mi tražimo, a ono nam se krije, i kiša nam se smije, to Bog suze lije. Zapad, sjever, jug, svako svakom da bude drug, svi za jedno, jedan za sve. Vrtimo se svi u krug, niko nikad ne vrati tu, a zemlja naša ipak rana je. Guilty to Antarctica. Istok, zapad, sjever, jug, svako svakom da bude drug. Svi za jedno, jedan za sve. Vrtimo se svi u krug, niko nikad ne vrati tu, a zemlja naša ipak rana je. Dobro veče, dame, gospodo, drugarice i drugovi svih zemalja, boja i svakog soja. Zdravo, dobro veče, dobrodošli u 103. traženje krivine. Evo, večeras Bob i ja sami ovde, Sandro nam se javio na godišnjem, je Vesko, ne znam da li još na planini ili nije, a znate za Žorža, on tek posle dolazi. Vidim ima i stranaca ovde. Čekaj prvo na brzaka, samo pre nego što odu, let me just say hi to the foreigners, Vinny and Cat's Eyes, hi guys. Bobe, čao, kako si? Šta ima kod tebe danas? A, možda je Bob u nekom poslu. Ja nije slušao. Pa treba nekad ovaj gitarski doći mišem do odmutirati se. Pa nisam najbolje, ali nadam se da ćemo izgurati fino ovu emisiju večeras. Pošto mi baš treba tako malo pozitivne priče i pozitivne energije. Ajde, nadam se, pošto ja isto nešto mi je krenuo dan, prvo noć nisam mogao da zaspim, sinoć nikako, i onda jutro kasno ustanem, naravno, krenem ovo da spremam kad mikrofon ne radi. Šta je,
kablovi vamte tamte, odma ono, znojenje, nervoza, zašto, pred emisiju, naravno ne radi, nešto je crklo u međuvremenu, znam ja šta je, ali ne mogu da verujem, ono nešto što nikad ne crkava, ali eto, pa sam morao da povežem drugi mikrofon, da smislim nešto skroz novo. Da pozdravimo chat mi, Bobe, da nam ne promakne, Cloud je bio prvi. Zdravo, Cloud, kaže Ivica Page, skoro pa prvi, eto, Ivica je bio skoro pa prvi, a Tonki skoro četvrti. Vini, haj, Tonki, Miroslav, što je kaže, šta se čeka, ajde, Kalifornija boj, pali. Evo ga, Mesa Same, Laza nam je tu, Živković, Che Guevara, Mr. Andy, pozdrav za celje. Bilja je tu, zdravo Biljana, Mario Mutaja, pozdrav. A, Dragan Ivković je tu, čao Dragane. Nebojša Radosavljević, Domagoj Stamać, Saša Todorović, Zvezda Sever, Ivan Lalić, Joci Mocilo, Cat's Eyes already said hi. Da vidim ko je još tu, Mr. Daki i neznani junak za sada. Dobrodošli ljudi. Šta ćemo danas, da, ne znamo šta ćemo, ja sam sav onako nisam spavao. Adi Bičakčić, Ade Bajor, pozdrav. Dragana Ređić, dobro veče. Dobrodošli svi. Iskupljamo se. Svi u glas. Imam spremno prelistanje. Svima pristiglim u čatu. Dobro veče. Ajte vi što dolazite, ajte malo ispomoć večeras. Budite pripravni da uletite po potrebi. Pa da, evo, predstavit ćemo neke teme, pa onda možemo posle pustimo link da neki uđu i tako dalje i tako bliže, što kaže Dragan Ivković, baš mi je drago da ga vidim. Nešto mi je ovih dana, juče sam razmišljao, palo mi na pamet, onako baš iz vedra neba, i nisam znao kako to da vam prenesem, mada imam i ovde nešto drugo što sam razmišljao, imam ja milion ideja svaki dan, međutim, aj na brzaka. Znate kako sam ja pre jedno 5 godina, ja kažem 5 godina, ko zna, možda ima i 6, možda 4, prestao da radim. Ono, naprasno sam se penzionisao, bez ušteđevine naravno, ali digao sam ruke od Hollywooda i razmišljam, glavobolje, kako ja nemam više glavobolja, naravno tu i tamo ono nešto zaboli, malo vrućina, sparina, desi se, no, neispavanost, prepuši čovek, pa, ali pravo da vam kažem, ono, sve hoću u stvari da kažem, ma i dalje me tu i tamo ponekad boli glava, ali stvarno kad se zamislim, ne boli me više glava, ljudi. Ja kad sam išao na posao, dobro, moj posao je bio težak, ja sam radio i na terenu 10 godina ton, pa onda ustanem u 4 ujutro da bi bio u, ne znam, u 6 u studiju da ubacimo sve u kamion, pa na snimanje, da smo tamo, ne znam, u 6, u 7 na snimanju, dobro, svetlo i ujutarnje, pa snimaj ceo dan, pa uveče sve nazad u studio, pa spavanje opet 2-3 sata, pa radilo se mnogo tad kad se radilo, nismo mi radili više od 3-4 dana nedeljno, ali kad smo radili, to je težak posao, ono, malte neko kopanje kanala. I pravo da vam kažem, sećam se, imao sam glavobolje, katastrofalne to, neke migrene, ovo, ono, nisam mogao da spavam. Ne dešava mi se to više. Nemam više taj stres. Imam i dalje, kažem vam, ja sad više radim nego ikad u životu. I tata sam, i odgovoran tata, idem, vozim, vam te, tam te, i 2 benda aktivna, i 3 neaktivna, web sajtu, ono, mnogo posla stvarno. Međutim, nemam više te glavobolje, ljudi. Rešio sam se tog nekog stresa, to moram da dođem na vreme, jer ja moram da dođem na vreme sa čerkom i u školu, ali nekako zajedno ustanem ujutro, pa je ipak i na njoj da i ona mene probudi. I opet, i ako zakasnim u školu, što kažu Ameri, so what? Ono, šta će dobije? Neopravdano, ono, došla kasno u školu, ništa, ni u džep, ni iz džepa. Šta, imaće jedan neopravdani minut ili sat, šta ja znam, neće moći na Harvard, ma super, nek mi studira ovde u Los Angelesu, šta da ide tamo u Massachusetts negde. Ja rekao na brzaka u 3 minute kada ono produži, ja to, znači,
taj stres prokleti, koliko nam ta odgovor... Drugo je, jedno je biti odgovoran čovek prema okolini, prema porodici, ali pričao sam ja vama o tome, ja sam odrastao u tom društvu, Tito, to smo mi, gde smo mi bili odgovorni, ne možeš da ukradeš jer ti, bez obzira što te niko ne vidi, ti znaš da si ukrao, da si počinio neko bez veze delo. Zašto ja imam krasti kad imam kod kuće, mogu da tražim od tate, mame, pa čak i ako tate i mama nemaju, pitan komšiju, komšija će mi dati. Bilo drugačije društvo. Ajde, neću više o tome, ali ako može bez stresa, bolje. Ti poslovi, mnogo smo, da, oko odgovornosti sam krenuo, sad je odgovornost taj posao, svi se boje da ne izgube posao. Bore se i rukama i nogama, laktaju se da dođu do posla i onda kad ga dobiju, onda su manji od makovog zrna. Ne razumem ove neke chatove. Morat ću da prođem kroz chat. Je li ima Bobe nekog novog u chatu da pozdravimo? Nema, koliko vidim. Ali da. Stresa se rešite, stres je najgora bolest. Ja bih rekao, nego mislim da bi bilo bolje da pređemo na prelistavanje zvezdino. Ja sam se raspričao, sad kažem vam, verovatno ću takav biti ceo dan, jer se nisam ni naspavao ni ništa. Zaboravio sam se, ne. Da, vidiš, kaže Ade Bajor, kad sam shvatio da nije ravna ploča, kad sam shvatio da nije globus, onda me prestala glavobolja. Ne, nego tih obaveza, ljudi, sad je, mnogo je sve to teško. E, čekaj. Kad smo već kod toga, kod posla i odgovornosti, ja vam pričam, ne valja ovoliko rintati. Znate sigurno bolje od mene, vesti, Bobe, je li tako, Švedska smanjila radno vreme na 6 sati, ljudi. Na 6 sati. Ja sam znao po 16 raditi. Znači, jedna od bolje stojećih zemalja, no, ljudi lepo žive u Švedskoj, a oni skraćuju radno vreme umjesto da povećavaju, da produžuju, kao u ostatku sveta. Eto, to mi je jedna vrlo, vrlo pozitivna vest iz sveta, da se skraćuje radno vreme. Ja sam vam rekao, ja mislim 3 do 4 sata je to. Mislim da je i 6 sati mnogo. Rekao sam supruzi, rekao, ok, 6 sati ako je 3 sata, 3,5 sata pa sat vremena pauza pa opet, 2,5 sata pa sat vremena pauza pa opet 2,5 sata, tako nešto, kažeš žena, pa naravno, vero, naravno da je tako. Rekao, ne znam, ali treba proveriti. Da, ni 6 sati nije lako u komadu. Dobro, ajde da pogledamo prelistavanje za ovu nedelju od Zvezde Sever, hvala napred. Izvolite. Zdravo, veliki pozdrav. Pregled ovo nedeljne štampe započinje s ovim tekstom. Tamna materija postoji. A kada bi ovo stvarno bilo istina, sve novine i televizije ovog sveta bi samo o tome pričale. Šef NASA upozorava da zemlja neće dobro proći ako nas udari neki kamen iz svemira. Da li nas NASA ovim rečima upozorava, kao i ovom simulacijom vežbe, da će nešto 2029. stvarno da nas lupi po glavama? U zadnje 2-3 nedelje novinski članci su puni ovakih naslova. Udarit će nas asteroid pod nazivom Bog Haos. Da li nam stvarno preti kataklizma ili nas zbog nekog verovatno novčanog interesa obmanjuju i puštaju ovake šarlatane da nam pričaju ovake nebuloze. A pre samo godinu dana slavni astronaut je izjavio da je glupo slati ljude na Mars. Zašto? Zato što je tamo život apsolutno nemoguće. Ja znam da je NASA u interesu novac i da će svašta raditi da bi do njega došli. Ali ova kineska kompanija, zašto ona laže narod? I ovdje sam ubeđen da je u pitanju novac, ali sasvim drugačiji tip. Trebalo bi vidjeti posle ovakvih vesti da li skaču akcije na raznim berzama svjetskim kada su u pitanju akcije svemirskog rudarstva.
Izgleda da je ovim svemirskim agencijama 2024. godine jako bitno. NASA je upravo pokazala kako će izgledati njihova nova lunarna međunarodna svemirska stanica. A ona će biti isto stvarna kao i ova zemaljska. Japanska privatna kompanija lansirala malu raketu u svemir. Da li je? Pokazat ću vam sad ceo snimak lansiranja iz više kadrova i sami se uverite da li je ovaka raketa i ovaj tip rakete stvarno u mogućnosti da dosegne te visine. I da se razumemo, ja uopšte ne sumnjam da su Japanci lansirali tu malu raketu, ali nikako ne mogu da poverujem da je ova raketa otišla 100 km vis. A sada vas molim da dobro obratite pažnju na snimke koje slede. Da vidimo. Ovo je samo poletanje rakete i prebacivanje s ovog kadra u ovaj. Kad pre? Kojim trikom? Pa brza raketa, bre, zvezda. Ovaj. A sad pogledajte ove tehničare koji po komandi. Da, da, gledaju desno režisera. Sada dobro obratite pažnju kako ova raketa ide ulevo, a ova udesno. I pogledajte još ove nepravilnosti. Znači vidimo ovdje čisto nebo, a ovdje nebo sa ptica. I to sve u istom snimku. Znači, bilo je više lansiranja. Ono što smo vidjeli nije samo jedan put lansiran. I po meni je ovo klasična obmana. I ova vez se sama nadovezuje na ovu prethodnu. NASA po ceni otkaza zabranjuje ljudima da objavljuju svoje snimke da bi prikrili svoje laži i manipulacije. Indija želi da se spusti na južni pol mjeseca. Mislim da ćemo uskoro čuti da Pakistan želi da se spusti na severni pol mjeseca. Ali ajde za početak da se spustite vi na južni pol zemlje, ako uopšte taj i postoji. Ova vest me je prosto oduševila. Turizam u svemeru počinje u Kini. Tačnije, u pustinji Gobi. I ovo je jedini način kako će ljudska vrsta otići na bilo koju planetu. Ovakvu vest može napisati samo neko ko je pod teškim drogama ili pod dejstvom alkohola. Lično sam jako uplašen od te laktoze i od tog mlijeka. A još više sam se uplašio kad sam pročitao ovu vest, kad sam video da su bakterije napale naš dragi mliječni put. Šta ako se mliječni put usiri? Šta ako ranu zemlju poplavi surutka? Ništa, bar će ovi ljudi koji pišu ovakve gluposti moći da leče svoje jetre koje su urnisali od alkohola. Gledali ste prilistavanje za ovu nedelju. Želim vam sve najbolje. Prijatno. Hvala Zvezda Sever. Fantastično. Fantastično. Da vidim jel nam ko došao. Nije. Šta kaže? Znači 90% svemira tamna materija. Pa jeste. Prilično je mračno gore, zar ne? Znači NASA upozorava na udar asteroida. Kaže, udar asteroida može da napravi veliki belaj. Da, da li nam nešto nagoveštavaju ili nas samo plaše za nešto pak treće? Da, odlično. Pa, nešto planiraju da sa tim asteroidima možda da naprave neki, ono, ko će ga znati, možda i napad neki na određene zemlje ili možda na celu zemlju, ko će ga znati. Ali ova stvarno raketa, ja sam viđao ove amatere sa boljim raketama. Mislim, šta reći, ako ovo uopšte može da potrefi, ja mislim, metu od 500 sa 500 metara, ja ću ja im skinuti na kapu, da odleti ovaj tamo negdje u kosmos. Ko zna gdje ovaj, Mars mjesec, gdje izleti. A ova mala raketa japanska, to koliko sam shvatio, prva privatna raketa koja je išla u svemir, tako nešto. I išla je valjda na 100 km, tako nešto, nije išla ono nešto na mjesto. Meni je koji zvezdi najinteresantnije to kako poskoči, on ode u stranu i to je neka ova precizna naprava. Da, da. Pa možda, ej, možda rade tamo neki od naših, ono, srbijanac, pa ono, opcu poskočići, pa odmah poskoči rakete i onda krene.
Da, više ovaj ide u levo, ovaj ide u desno. Da li je to ista platforma, da li je ista kamera? Pa, onda je očigledno lažirano, jer stvarno sa jedne strane, mada možda je sa druge ima, ali ovako viš kad gledaš ti, ti bi trebao da vidiš ptice, pošto je udaljeno. Bez obzira s koje strane. A evo, ne ilazi. Ali to im je ovo uobičajena prevara, da uvijek moraju tu neke ptice nešto, znaš, da se dešava, da to dobiješ oči da je to kao nešto realno. Da, da. Još bi najinteresantnije bilo ko se razume da, da uporedi veličinu tih ptica. Pazi, ptici su iza te rakete, a deluju baš nešto ogromno. Tako da nešto mi srazmjera i tu nešto baš. Jedino ako nisu oni sve ptice, neki oni ogromni ovaj, orlovi, koje ono što ono ptice što imaju veliki raspon krila. Pa ne, i ta raketa, mislim, vidi, vidiš da nema nigde dima nikakvog. Pa dobro, pa bez dima, šta? Sad, pa da, i sad ja razmišljam, pa okej, ovo je mnogo manja raketa nego ove SpaceX i to, i okej, idemo dalje, ali sad sledeće. Okej, ništa to, malo kao nešto, auspuh, okej, okej, e, onda ide, gde je ono, o bre, e ovo, hoću da vidim kad krene. Sad će, sad će. Evo ovo, vidi. Pa dobro, nešto tu, da. Taj potisak. Gde je bre, gde je bre ta vatra? Gde je bre ta vatra? Ej ti to užarenje. A ovde? Ja ne znam stvarno kako ta kamera stoji. Gde mi vidimo tu kameru da je toliko odvojena od te rakete da to nešto... Pa dobro. To sve nikoli. Da. Ništa. Znači, 2024. bitna. Da, nešto, 2024. svi su ufatili za tu godinu. Ići ćemo na mesec, pravimo stanicu na mesecu. Kaži, bobe. A to da, to za 2024. spomenu nešto, da, za 2024. spomenu na mesec. Pa danas smo komentarisali to da su Amerikanci to zvanično izjavili, a za te meteore nešto sad tu nešto, ono, nemam pojma, gledao sam još na nekim kanalima, ovaj, kao apropo toga, nešto sad to hoće da plaše, da izmišljaju. Možda jedan od razloga može da postave ko zna kakvu opremu i u, najde da kažemo, zemljinu atmosferu, kao navodno u borbi protiv tih asteroida, a koje će vjerojatno koristiti za njihove operacije na, po zemlji. Znaš, ne znam. Pozdrav Miroslav Srb, 78 i IDN. Dobrodošli. Šta još ima? Turizam u svemir bit će u Gobiju, pa da. A, ko što Ameri ono snimaju ove rovere, vežbaju gore na Devon Island u Kanadi i, gde, i dole u Patagoniji, jel da? Ove, i tako će Rusi da vode ljudi, ljude u pustinju u Gobi. I kaže, bakterije napale mlečnu stazu. A, belaj. To mi se dopada, znači svi ćemo da se usirimo. Da. Bićemo puni rupi, rupica, bićemo rupičasti, ko švicarski sir. Ovaj, nego ovo je meni, znači napokon NASA zabranila zaposlenima da izdaju privatne lične fotografije na internet ili bilo gde. Znači dobro su se setili. No, meni je to fantastično to kad ovi astronauti postuju ono na Twitter nešto. Malo mi je bilo čudno, ono, čak mi je bilo i previše čudno da im je dozvoljeno tako nešto. Ja se sećam kad sam ja bio u vojsci, to ono obavezno godinu dana, sećam se pravila da ne smem ništa pričati, sve vojna tajna, čak 6 meseci po služenju vojnog roka. I dok sam u uniformi i kad izađem u grad i sve mor, ja zastupam državu i vojsku, moram pristojno se ponašam da imam ono maramicu, iglu i konac i ogledalo uvek čist zakopčan. E, a ovi lebde gore po ovoj međunarodnoj stanici i oni su uglavnom, većina njih, je li tako, Bobe, su vojna lica. I oni ništa, tweetuju, postavljaju. Ali ja mislim da ovo više kao neka, da kažemo, za Afrikance isto, ovo je usmjereno na to da
da se dodatno, da kažemo, tu i tamo eventualno izvrši pritisak na te zaposlene da paze šta rade, znaš, pošto ovo ipak ja, ti to što si rekao, ti to potpisuješ ili tajno ili dobiješ u pravilima službe, znaš, pa ti se kaže sve ovdje što radimo, tako, što pričamo i što dobijemo naredbe, ti to ne smiješ da daješ u javnost, tako, pa da nema ti razloga, e. A ove slike, malo su me podsjetile ono što smo gledali kod FES-a, znaš, kad hoćeš nekom da se osvjetiš, samo ga uslikaš i prijaviš, evo ga, on je poslao ovu fotografiju, znaš, tako da. Pa da, ali, e pa kad smo kod FES-a... Ajde, kaži. Kaži, kaži. Ajde, sad opet sam. Htio sam da kažem, ali evo imali smo jednu lepu komičnu situaciju, a to je kako se ljudi raduju kad tamo režiser digne ono prst. Tako da, eto, to je možda bilo pitanje. Da, da, da. E, Robert Adamić, pozdrav. Da vidimo, aha, ovo sam krenuo sad da kažem to što kaže zakon i pa rekao aj na brzaka da vam podelim FESO video. U stvari ne znam ni koliko je ovaj video, nema ni potrebe da ga gledamo. Evo, stavit ću vam u opis svakako, samo da ispromovišem drugara Feska. Kako ga zove, čekaj, koga je prozvao Fesko? Pa ono zbog Veska, pa onda Fesko. Pozdrav za Fesa, bio tu ili ne. Subota je, čovjek vjerovatno radi. Samo lenčuge muzičari kao ja ne rade subotom. E, u stvari, šta je hteo da kaže? Novi zakon donesen u Srbiji, zabranjeno profesionalno fotografisanje na Staroj planini. E sad on, dobro, naravno, on je napravio super video od 11 minuta, pa se zeza kao, ups, okineš selfie, pa 2000 dinara. Draga devojko sa slike, duguješ 2000 dinara. Međutim, koliko sam shvatio, a ispravite me, molim vas ako grešim, nisam pročitao zakon, tako da ne znam, nego samo iz ovog videa što sam shvatio, je da je profesionalno fotografisanje zabranjeno, odnosno naplativo, 2000 dinara po fotografiji. Ne bi me čudilo da je 2000 dinara na dan možda, da platiš dozvolu. I on, to je ono normalno, to se dešava i ovdje, ako hoćeš u Hollywoodu da snimaš bilo gde na ulici, možeš da tražiš dozvolu. Zamislite kad bi ovdje svaka treća osoba, režiser ili ono, deo ekipe snimanja filma ili televizije, zamislite kad bi svi, kako se kom seti, snimali po ulicama filmove, ne mora, sve bi bio jedan veliki filmski set. Tako da moraš da dobiješ dozvolu za to i kad platiš dozvolu daju ti obezbeđenje, policajce one na motorima i šta ja znam. Međutim, izgleda da ovdje ima mnogo frapantnih stvari. Za slikanje 2000 dinara, bila jedna slika ili ceo dan snima. Ajde da uzmemo da je ceo dan snimanja, slikanja 2000 dinara. Jedan dan za lovljenje divljači košta samo 1000. Znači, da bi okinuo nekoliko fotografija, plaćam 2000 ili ne do bog za samo jednu fotografiju, a ceo dan da idem da ubijam po nečem što je nacionalni park, jer na osnovu toga što je nacionalni park, je li ti neka rezerva, na osnovu toga i naplaćuju, da bi smanjili promet. Ali, ako platiš 1000 dinara, možeš da ideš da ubijaš, da ideš u lov, u šumu. To je meni neshvatljivo, nepojmljivo. 2000 dinara fotografija, a 1000 dinara bezbroj života. Eto, ništa. Bobi, imaš nešto kažeš? Jesam zaboravio nešto iz ovoga? Ne znam, stvarno, ovo je dokaz da određeni ljudi koji ne zaslužuju da rade, ne znam šta da kažem. Šta tako neke stvari da se mislim. Ovo je stvarno katastrofa. E, ovo mi je bilo dobro, što je napisao Fes ovdje kao šega, ovi se šetaju tamo. E, eno ga, ona je iz Sove 25 smarač, sad ću da ga slikam za inat, pa nek mu uzmu 4 soma, a ja sam u fazonu, šta 4 soma za njih dvoje? Tebi će da uzmu 2 soma što si ih slikao, oni se ne slikaju. E, ono, ti treba onaj polaroid, onaj, kako se zove, aparat, znaš, da uzlikaš. Da kao baciš dole da ostane tamo dokazni materijal, znaš, on će vidjeti ko je na slici, a ko je sliko neće znati.
I ne znam stvarno kako danas sa tim internetima, dostupnošću interneta s jedne strane, s druge sa tim s ovim memorijskim karticama i tako dalje, kako će to neko moći da, razumeš me, ti slikaš u telefon, prebaciš ili preko interneta odmah ili na tu malu karticu, kako će to sad neko da dođe i daj mi telefon, a ti ja tu sad sve prčkam, znaš, to je nemoguće. Pa ne, znaš, mislim da ne može tako, nego verovatno je, verovatno se radi o profesionalnoj fotografiji te. Ako potpišeš na ulazu da nećeš profesionalno fotografisati, a posle izađe fotografija na internetu ili na televiziji, u nekoj reklami, mogu da te tuže, recimo. Ej, ali Mek, stani jednu stvar da razjasnimo. Ko će smotrati tačno sa kojom sigurnošću da je to slikano gde? Da li me razumeš? Pošto ti platiš licenciju, ovo ono, trte mrte, ovo liče, otkud ti znaš da ova fotografija gde je namještena? Da, apsolutno, ali ako se vidi ono stara planina u pozadini ili ono neki predeo. Možda bude da je trebalo zaposliti 10 ljudi, nisu znali šta, pa će da im dodale eto ulogu da naplaćaju to ili da pronalaze ljude koji su slikali, a nisu to prijavili, znaš, tako da to me ne bi čudilo. Da, i dobro, postoji još jedna mogućnost, trebalo je malo regionu para, pa su smislili, ok, ajde da naplaćujemo, usput ćemo da smanjimo promet kroz nacionalni park, a usput ćemo malo da poboljšamo ekonomiju, pored svega toga, čuj, oni su sad stavili 2000 na neki cenovnik, taj cenovnik se možda promeni kroz mesec dana ili 6 mjeseci, no kad shvate neke stvari bolje, znaš, pomeraju se stvari, adaptiraju se, tako da ne znam. Slažem se, Max, ali sa nepunih 20 eura šta ćeš da uradiš? Da njih 1000 pa to je nula. To je nula. Tako da, to je, kažem ti, ne, to je čisto budalaština određenih ljudi. Ne znam, svaka čast Facebook kako je to iščeprku, jel ko mu je dojavio, ono, mislim, kažem, no comment, to je toliko budalasto da, stvarno, sramotno. Da, što kažem. Evo da pozdravimo Amira Selimovića i Maju i Blago, meni opet ja. Kaže, sad će i vazduh da naplaćuju. 1000 dinara udisenje po danu. Da, pa naplaćuju već. Ej, ono, nemaš dokaze, znaš. Da. Kada on dođe i ti ne dišeš, ono, znaš, Meks. Uključiš se na bocu. Vidiš da dišem na botu, što hoćeš? Malo pre nisi, video sam te, ono, ili imaš snimak? Da, kao je, nosi svoju botu, pravo si, da, kao ono, mislim, stvarno. Ovo je u ponedeljak bilo iznenađenje za Boba, ali pošto mi je bilo mnogo smešno, morat ću sad i vama da pustim ovde. Čekaj. Kaže, u maju 2011. godine jako čudan jezi video je počeo da se pojavljuje na YouTube. Pa kaže, video je trajao oko 25 sekundi i pokazivao je pravog vanzemaljca nakon rušenja NLO-a. Vanzemaljcu je dat nadimak Mršavi Bob. Tako da, evo, predstavljam vam Boba Mršavog, a i Mršav je za one koji ga ne znaju, Mršavi Bob. Eto, moram, neću ovo da vam stavljam u opis, ovo je samo šega bila. Dobro. E, Žorž je izbacio video, sad ćemo da ga pogledamo. Kratak je, samo zahvalnica Antoniju Subirac za knjigu, dobio je od Antonija knjigu. Prevod sam uključio pošto mislim da Žorž priča na engleskom, nisam siguran. Šta je ovde sad, nešto se zakočilo? Nemoj mi se kočiš. Nadam se da se dobro čujem, Bobe, jel da? Vi kažite slobodno, jer rekao sam vam na početku, mikrofon mi se nešto zabezeknuo i sad koristim običan ovaj pevački mikrofon. Zna Fes kakav je to bedak. The Book of the Sun, tako se zove knjiga od Antonio Subirac, koja je nedavno izdata, a ja sam vam rekao, možete da odete na njegov kanal i da je naručite. Evo, stavljam vam u opis. Da vidim je li Žorž ovde stavio možda dole. Nije.
Morat ću onda ja negde, evo ga Antonio ovde, pa možete im u komentarima, možete onda na njegov kanal, evo daću vam i kanal Copylink Andrews, evo ga. Evo kanal do Antonija, pa možete da odete tamo da naručite knjigu. Knjiga se zove The Book of the Sun, menjao je, imao je nekoliko naslova, uzeo je ovaj. Ajde da pogledamo video, verovatno u videu će nam reći više, tu imate neke nove mape, ravne zemlje i tako dalje. Evo, izvolite. Dobrodošli na kanal George Smith. Hello everyone. Here, finally, the book came from England. The book is called The Book of the Sun, and the author is Antonio Subirats, who sent me a book as a gift. At the very beginning of the book, there is a dedication. I'm delighted. Jo, izvinite, meni je ovaj volumen ostao do gore zbog onog videa Zvezda Sever, sad sam malo utišao, možete se pojačati. Vidim, ovo je mnogo mi glasan Žorž, pa ga krenu ovde utišati kad vidim ovde, jao, sve probija. Dobro, evo, idemo dalje, sve normalno. On se zahvaljuju. A, Antonio napisao na ćirilici. Great job, Antonio, nadam se da ćete uživati u ovome. Sub još persiram. Bravo, Antonio. Buena chamba. Delighted that the Spanish man living in England has made an effort to write a dedication in the Serbian language, in the Cyrillic alphabet. I suppose that the book is mostly about light, and I cannot wait to read it, because Antonio and I share the same view of what light is. You know that light is not made up of particles, nor that light is a wave. I'm also glad that Antonio is a great admirer of the character and work of Nikola Tesla, my countryman. Thanks God, there is more and more people, independent researchers, who finally begin to realize that ether exists, that the light is a coaxial circuit, and the speed of light is actually the rate of induction through a medium, ether. Nobody knows what the sun actually is. But thanks to curious people like Antonio and some real scientists, there is a hope that in the near future, we will finally reject the fantasies of theoretical physicists, fantasies that have nothing to do with reality. In the end, Antonio, thank you very much. Muchas gracias for this wonderful gift. I'm honored and flattered. Flat. Sad ću da vam kažem. Pa kaže, I'm flattered, polaskan sam. I'm flattered, poravnat sam. Umesto flattered, čekaj da vam napišem. Sad ću da vam napišem. Kako se piše flattered? Ovako, ja mislim. Ovako, flattered. Da, flattered je... Pa ne, u stvari, hteo gledam gde mi je duplo T, pošto flattered se piše ovako sa dva T. Flattered. Nisam nikad nikoga čuo da koristi flattered izrez, ali eto, tako bi se reklo. Fljoska. Da, mire. E, super, čekaj, sam stavio ovo u opis. Jesam, evo imam, čekaj da otvorim da vidim. Ja imam tu nekoliko sličkice isto. Iz te... Da, on je rekao, zamenite. Izbacio je neke nove slike, ja mislim, čekaj, sad će on to da otvori. Samo da vidim ovde. Aha, e, ovo je on rekao. Ovo mu je najnovija mapa. Ovo mu je najnovija mapa. Ali aj prvo da vam pokažem ove iz knjige. Čekajte vidim, jel predstavljam ja ovo? Da, dobro. Znači ova. Mammoth Territory. Gde su bili mamuti.
A ovo je ofarbana. Šta je ovo? A, granice životinjskog, gde su životinje sve živele valjda. I, ne razumijem ja ovo. Morat ću da pročitam knjigu. Mariana Trench, evo onaj Mariana kanal. I eto, to je to. Dobro. E, gde mi je ova druga? I onda mi je poslao ovu. E, ovo je kao nova. Da uzmemo ovu u obzir rađe. Eto. To je Antonio nekako zbog praćenja sunca i sve došao je do tih zaključaka. Da bi tako nekako trebalo da izgleda. Čekaj, zatvorim ovo. Dobro, hvala Žoržu za zahvalnicu. E, da vidimo dalje. Ja, ovo je super. Ne znam jeste gledali. Kako delfin spasi telefon. U Rusiji negde. Dobro, oni kažu da je ruski kit špijun, međutim ne zna se, ono, neki kit je. Čekaj, sam je uključio. Nisam uključio prevod, tako da nećete ništa razumeti, naročito ne bez tona, ali evo sad ćemo to. Nije on nek špijun, nego ovaj otpadke izbacuje iz ovaj mora ili odakle, iz okeana. Znaš, ono vraća nazad. Ima da, evo, interesantnih snimaka nekog na onim kanalima, mislim što i ti pratiš, kada slon uzima pa ubacuje u kantu za smeće, pa ne znam, kada ona vrana, jesi sećaš možda? Da. Vrlo je interesantno kako je životinje umeju da se staraju. I to pali samo je od sebe, ono. Ide životinje. Da. Da, ovo ne znam šta je, pošto skoro su nešto uhvatili neke kitove, špijune, kažu da imaju, da Rusi koriste kitove i delfine kao špijune, pa onda misle da je to neki od njih. Dobro, nije ni bitno, ali da pogledate video beluga kao kit, ja sam mislio da je delfin. Vidi. I kao donese telefon. Ladno. Ovo je gore negde u Skandinaviji. U Severnom moru. Ladno telefon. Valjda neko mi je ispao telefon iz barke i ovaj ga pokupio i vratio im. Eto, meni je bilo slatko. Ništa, to je to. Whale rescues drop iPhone, samo ću tako. Ovo je moderan način, kod ga nije što je pas išao po novine, znaš, pošto sad novine niko ne čita, svi preko mobilnih informišu, znaš, ovo je moderan ovaj pas, odnosno kit. Kit su namenu. I te, dodaj mi fontele. Joj, super, da. Kaže Blago, meni opet ja treniraju delfine da skupljaju smeće po moru, za svako donešeno dobiju nagradu. Može biti, da, Ferc Pijata, pozdrav. Da, može biti. Može biti. Imali smo temu, da, pozdravio sam te već, mister Daki. Imali smo temu, Sandro je hteo ovu temu da stavimo, ali pošto Sandro nije ovde, ne znam da li da se upuštam u to, ali ajde. Znam da ti voliš i slažeš se sa tim, Bobe. Mislim, slažeš, nemamo se mi šta tu slagati, nemamo konkretne dokaze, ali nagledali smo se tih starih mapa. Naslov ovoga od Nika iz Phuket World je Word. Kaže Nik, da li su plime i oseke, kretanja vode, strujanje mora, nova ili reciklirana voda?
Opet ja nisam uključio ove. Evo, idem. Čekaj da pozdravim Minimo. Pozdrav Minimo. Šta kaže Minimo? Danas je mesec bio osvetljen pod uglom koji je odudarao za nekih 30 stepeni od položaja sunca na nebu. Hvala što javljaš, da. Često tako. Često tako. I zato smo ovde da čujemo takve komentare, da vidimo da li je neko shvatio koliko, evo ti javljaš 30 stepeni, to je mnogo. To je mnogo. Ali evo da, i Antonio je ustanovio takve stvari i zato je napisao knjigu celu. Naručite knjigu, idite kod njega na kanal, naručite knjigu. Ajde da pustimo ovo. Ja ništa kaže Nik. Ptičice pjevaju, ne? I vjeverice skakuću. Ovo je kao kod mene ispred kuće. Ne znam koje je ovo drvo, ali ja imam hrast. Čekaj, on, evo ovako, kaže on. Portishead, and debunkers. You can see here it's high tide at the Portishead pier off the River Severn here. Kaže da je plima visoka. Kaže nekad se digne i više, preplavi ceo ovaj mol, dok. So in the past few days it's come. Ele, možete da ga čitate, nego šta je poenta njegova ove priče? Dobro, možda čak i u ovom videu nešto drugo priča. Ali podsjeća nas opet Nik i hajde da otvorimo one mape, stare mape, sad ću ja to da nađem. Evo ih mape, da vidimo recimo, aha, evo ova. Ovaj Monti Urbano, no? Znači, šta on hoće da kaže sa ovim videom? Da li su to neke vode koje dolaze izvana? Vidite, ove prolaze ovde. Malo zoomiram. Vidite, ove prolaze ovde i ovde. To su neke drevne mape. Evo i ovde ima prolaz, ima i dole, koliko se sećam. Evo, ovde. Ne znam je li ovo, ali ovde ima mali prolaz. I, boga mi, evo i ovde ima prolaz. Na stranama nema. Znači, ovde dole imaju dva, tri, četiri, pet prolaza. Pet prolaza ima nekih na ovoj mapi. Naravno, ne kažem ja, to je tako. Ali, eto, neki ljudi su nekada pravili ove mape. I, Rekao, ja pomislio, rekao, neki su ljudi nekada pravili i prolaze. Da, da. Koji ovi kanali, ovi, Suetski, ovo je onaj Panamski i tako dalje. To je očigledno još od davnina. Da. Čekaj da vidimo ovu. Ha. Da. Ne znam, ona, baš mi je interesantno ovog puta, ovo je ona stara mapa. Nekako mi nelogično, znaš, ako je sve tako u krug, bukvalno, ajde da kažemo, izolovan ovaj naš deo, toko da je neko ovaj radio srcishodno, ne kažem namerno. Znaš, je tamo, jer ne vidim da bi tako nekako nekim prirodnim putem baš tako došlo do toga. I opet ovo nekako mi ima veze onda sa kupolom, jer što bi neko pravio skroz u krug nešto ako nije planirao nešto na to da postavi ili šta već i tako dalje. Da, definitivno. Pa da. Pustit ću ja ovo, nek se vrti ovaj video dok vam stavim u opis, ali uglavnom Nik je u tom fazonu kao šta mi znamo, možda dolazi tamo negde izvana. E sad, onaj moreplovac što je davno išao oko Antarktika 3 godine, 60.000 milja, on je tražio prolaz i nije našao prolaz, recimo. Pa, znaš zašto, Meks? Zato što je ovaj sad zaleđen i ti ne znaš gde ispod to gleda, zato su Nemci uspeli to podmornicama. Zato što moraš ispod, moraš ispod površine da pronađeš tu pukotinu između tih kopljenih masa, da bi mogao proći. Pa da, dok je zaleđeno. Pa da, tebi je sve jedno da li ti let luta nad vodom ili nad kopnom, ti jednostavno ne možeš da fizički prođeš tu, da i ne vidiš uopšte nikakav prolaz. Pa da.
Da, dobro, Laza pita, ako je ovo objašnjenje plime, šta je onda objašnjenje oseke? Pa ne, viš, što kaže Nik, reciklirana voda ili nova, znači može uđe na jednu stranu i izađe na drugu stranu, mislim, otprilike, no, može biti. Ne znam, ja, znate šta ljudi, mene ovih dana, baš sam se malo vratio, dosta sam pokušavao da komuniciram sa heliocentristima u poslednje vreme, da vidim šta imaju da mi predstave i pravo da vam kažem, ponovo u poslednjih nedelju dve vratio sam se još čvršće na ravnu zemlju. Ne pitajte me zašto, ja ono, nisam zlopamtilo, pa onda ne sjećam se tih dokaza i to, koliko god Gile pametno rekao, tri korpe treba zapisati šta radi na ravnoj, šta radi na okrugloj i šta radi na oba modela. Međutim, ja to ne pišem, ono, ne mogu više, sav sam ono, zauzet i nemam vremena i smušen sam sav. Ma ono, digao sam, ne radim više, digao sam ruke od zaposlenja, sad ću ovde nešto da si kreiram stres, tako da ono, opušteno, polako. Ali ne bi trebalo opušteno, trebali bi, aj, trebali bi ljudi da izađemo na ulici sa ovim, da javimo svima, jer ljudi ne znaju, ljudi slušaju jedno te isto i onda kad čuješ o tolik, pa evo, ajde se vratimo na Balkan. Brat na brata je pucao. Okej, slažem se, ima neke braće koji su u svađi i s ratom i bez rata se svađaju, to znam, ali znate o čemu pričam, pričam o braći koja se nisu svađala do rata, a u ratu zbog nekih političkih pogleda su se posvađali. Problem je što, malo pre baš kažem Bobu, razmišljam ono koliko je internet i ove komunikacije dobre danas, koliko su pomogle nama da se povežemo i da jedni drugima kažemo ono što do sada nismo mogli da znamo, toliko je to pomoglo i njima, vlastodržcima. Zašto? Zato što pre su nas huškali sa letcima, bacali su letke, pa su rekli je ona iz onog sela tamo vas je napao, onda ti ideš tamo na to selo. Zato što ti je tako pisalo u letku. A svi su pročitali letke i onda čak se rodi i treće ono nešto, javna neka društveno mišljenje neko. I onda pošto su svi pročitali iste letke, izađu i svi se slože sa tim istim i odu u rat. A danas ti letci su radio, televizija, bioskop, teatar, jer oni su vlasnici sveg najvećeg. Ima nezavisnih radiostanica, ima nezavisnih televizijskih stanica u malim selima, šta znam. Ne gledaju ljudi to. Znate koliko ima kanala u Americi da ne vide svi Amerikanci? Ima nešto što se zove nacionalna televizija, a to je dvojka, CBS, NBC četvorka, petica, sedmica, ABC, čak mislim da nije ni devetka, jeste, devetka je Fox, ne, devetka je KCAL, Kalifornija, tako nije, nego jedanestica Fox i trinestica isto, ja mislim da je UPN, nije po celoj Americi. Znači on samo nekoliko kanala, cela zemlja gleda, nacionalni kanali kao što je bilo kod nas u Jugoslaviji, TV Beograd 1, TV Beograd 2, i televizija Zagreb, jedan, ja mislim da je bila iz Sarajevo, jedan i pitanje da li je neko video Sarajevo. Uglavnom smo videli svi Beograd i Zagreb, e onda gde se ko nalazi i kakvu antenu imao, neki vide Ljubljanu, neki vide Sarajevo, neki Titograd, Novi Sad, bilo je tu manjih nekih televizija. Ali ono što je veliko, to su sve oni vlasnici. I ovo što je nacionalno, joj, toga su oni vlasnici, jer oni imaju sve ove političare u džepu, u novčaniku svom. I onda političari moraju da se ne bi zamerili NATO, da se ne bi zamerili Ujedinjenim nacijama, susedne tri zemlje, ili ko zna čemu i kome, mora onda političari da se ponašaju na određeni način i da dejstvuju na određeni način. Znači, mediji su u njihovim rukama i oni nam poturaju ono što žele da mi čujemo. Ja mogu da nam daju dobre stvari i mi da se naložimo na to i kao, jao, što je dobro, u stvari nije dobro jer nam šteti negde drugde zbog nečeg trećeg. Ah, opet se ja raspričao, jao,
Da, da li je reciklirana voda ili ne, nemam pojma, ali stavio sam vam opis, pogledajte, razmislite, ne znam da. Odgledajte ti, a ja baš ovo asocijalo me na Kiribati, znaš, onda smo predvidio dana ovaj pričali nešto da sam ti spomenuo, a posle se sjetio i ja sam nešto znao, nego sam bilo da zaboravio kako se zove. Ovaj, šta je interesantno, njima ta ostrva polako propadaju, znaš. Tonovi sve više ovaj, talasi zapljuskuju i u odličnim delovima čak je jako teško ovaj, živjeti. Ljudi tamo vade ovaj, korale pa postavljaju kao te neke mini barikade. Mada mi se stasi mini barikada od pola metra, metara ovaj, zaštiti ako krene, znaš, talasi jači i tako dalje. I šta je interesantno, ovaj, prva izbjeglica koja je otišla, ne znam kako to, zašto, oni su nekako više ovaj, okrenuti Australiji, znaš, Meks. Ovaj, iako su pored, ne tako puno ispod ovih Havaja, ovaj, ali su okrenuti ka Australiji, kao čovjek sa ženom i detom otišao tražio ovaj, azil, kako je to su nazvali, ovaj, od vremenskih nepogoda, tako nešto, znaš, kaže, prvi azil na svijetu od vremenskih nepogoda. Ovaj, tako da je bilo interesantno i šta je interesantno još za tu eto, ovaj, simpatičnu ostrvsku zemlju je da su već otkupili zemlju na Fidžiju. Da ukoliko se to tako nastavi i odista ne bude više moglo tamo da se živi, ovaj, da se izmeste eto, na Fidžiju. Eto, toliko. Ovo bi mogao ovaj, Zvezdo ti da obradiš u nekom od sljedećih tih priče, ne mora da bude sve ovo apropo NASA i kosmosa, evo, može i tako neke interesantne stvari. Da. Evo, ispravlja me Kondor, kaže, bilo je Zagreb drugi kanal i Sarajevo drugi kanal, posle 80-ih Sarajevo dobilo treći kanal. Ma, gde se ja sećam? Ja sam tamo 80-ih živao, 85-te sam otišao. Da, ne sjećam se da li bio prvi drugi, ali konceptualno, principijalno sam rekao, veliki kanali. To je ono što je u džepu, ono, političari to kontrolišu, državnici, a državnike kontrolišu jeli, ovi vladari. Kaća Radovanov, pozdrav. Dena, pozdrav. Dobrodošli. Ovo sam otvorio sad kad kaže što potopljeni gradovi jesu, nisu, kako ovo, ono. Evo, neću ni da puštam video. U stvari radi se o nekom mestu u Teksasu, veliko jezero. Kaže, naselili su se tu ljudi i onda je u jednom trenutku struja postala popularna, pa kao kako da naprave struju, aj napravimo jezero. I oni su bukvalno odlučili da će raseliti to, taj region i napraviti jezero, poplaviti ga. I naravno javili narodu da evakuacija je na snazi, međutim mislili su da će punjenje jezera trajati 2 do 8 godina. I kad su krenuli ljudi da evakuišu, počele neke kiše. Kaže, jezero se napravilo u roku od nekoliko meseci. Bio je problem veliki pošto nisu mogli da postignu, nije samo iseliti ljude, nameštaj, nego, skroz me ono lupilo u glavu, groblja. Morali su da iskopaju groblja da presele negde drugde. Ovaj. Ali šta sam ovim hteo da kažem? Kako se vreme ponaša, vidite, oni su mislili, oni su bukvalno hteli da oni veštačkim putem poplave tu regiju, da naprave jezero. Međutim, pala kiša i sama napravila jezero. E onda posle, kaže, skoro se valjda povukla voda, presušilo jedno 25 stopa i sad ono gledaju šta je sve bilo unutra, šta su sve ljudi ostavili pod vodom. Pa razmišljam ono, možda se i pre dešavalo ovako nešto, znaš, Bobe, to mad flood, starfire. Ovo je jako dobar primjer da što ja volim da kažem, a to je da nije dobro ovo da ljudi čeprkaju oko tih stvari, pogotovo ne ti kvazi
koji nešto znaju, znaš. Ovaj, iz tog razloga što oni gledaju, jednosmjerno misle da sve znaju, a nemaju pojma šta može još da se desi i kako stvari mogu da odu, ovaj, da ne kažem gde, znaš. E, ovaj, a da ovoga ima, ima to svugde po svetu, mislim da je bilo i u Makedoniji, gde još, ovaj, tako to, a kako se zove, šta još da kažem, da, ima i u Srbiji, to je bilo sad priča od pre nekih par meseci, da su se građani nekih malih ovaj, tamo sela ili gde, gde su određene ove privatne firme dobile mogućnost da sagrade te neke mini ovaj, hidrocentrale, ljudi se pobunili, znaš, to je bilo sad, ne znam da li znaš za to, da. Neko, pa da, ovaj, i baš, baš je to, kažem, dobar primer, da ne treba dozvoliti takvim kvazi stručnjacima i kvazi biznismenima da rade išta što može da ugrozi ovaj životnu sredinu i živote samih ljudi i tih, ovaj, da kažemo, naselja koje na tim područjima ovaj, žive. Ili dalje imamo ovaj, drugih nekih, da kažemo, mesta i tako dalje gde niko ne živi ili gde to ne bi eventualno, ako krene nešto po zlu, ne bi imalo tako katastrofalne posledice za stanovništvo, znaš. Jer u principu šta njih briga kad sad što je tu 100 porodica izgubilo sve što su imali, znaš. Mislim, a za te ljude to je bre katastrofa, oni tu možda žive, ne znam, 100, 200, 300 godina koliko možda ljudi žive, znaš? Da, da. Tako da, eto, zato kažem, zato je jako opasno ovo uopšte dozvoliti ovaj, da, se, da se bilo kakve stvari ovaj, rade apropo toga, ili, ili eventualno tim takvima napraviti izuzetne penale, pa nek se onda češu, znaš. Ne znam, za tako neku kuću na selu koja možda ne vredi realno 50.000, sigurno ne može da vredi ovaj eura, odnosno niko ne bi platio, možda vredi i više ovaj. Da, mora da plati, ne znam, desetostruku ili stostruku ovaj odštetu, znaš, tim ljudima. E onda, onda bi se opametili ovaj sam. Meni je ovdje bilo interesantno, ono, zamisli sad, ljudi koji su živeli tu 100 godina, skijali se na jezeru, jedrili, plivali, roštiljali poredno, i sad odjednom neka suša, hop, i evo ga grad neki. Wow, šta je ovo? Zašto nam kriju ovo? Ne kriju, nego rešili da naprave jezero, trebala im struja i to je to, ne, nikakva zavena, ništa, znaš. Dobro, da, kod nas isto u Vojvodini imaš jako puno ovaj, tih veštačkih jezera, uglavnom se pretvaraju zbog ribnjaka, znaš, ovaj, toga baš ima. A da, zato što ovde kod nas tlo je dosta, ovaj, ima jako puno vode ispod tla i onda ne treba ništa puno, znaš, samo iskopaš rupu, ona će sama da se ovaj, popuni, a već ima jako puno i tih prirodnih, mi ih ovde zovemo ovaj, ta jezera banje, ovaj, i tako. Da, da. Evo, ovaj, još pričam, da ti kažem, evo šta je interesantno kod tebe u Kaliforniji, ovaj, ne znam da li si prošlo, mislim da sam ti poslao ovaj, e-mailom, da to, to propadanje tla, to je jako bitna stvar, to nam govori o dve stvari, jedna je što se tiče samih tih stvari što ljudi rade, da ne shvataju posljedice, znači tlo bukvalno leže, a druga je stvar ta što to ne može nikako da se ispita i utvrdi. Mislim, može, ali jako, jako teško. Ovaj, to je jako opasno, ovaj, zato što, evo, tu kod vas u Kaliforniji, vi ste, ajde kažemo, kao Vojvodina za Ameriku, znači, dosta se hrane proizvodi u Kaliforniji, jel tako? E, ovaj, ali, ali tom ovaj, ispumpavanjem tolike količine vode i tako dalje, stvaraju se te rupe koje polako, ovaj, tlo polako propada, tone, i ovaj, ispostavlja se da je to jako, jako veliki problem i ako se tako nastavi, uskoro može da se desi da dobar deo ovaj, Kalifornije odista potone, ako je istina taj video što sam ja ovaj, imao prilike da, da gledam, a ne vidim razlog da bi tu neko ništa ovaj, izmišljao. A isto opet da kažem i za nas ovde opet koji živimo u Vojvodini, ne toliko zbog vode, pošto se vode nešto puno ovaj, ne ispumpava, ali je jako opasno zbog nafte, zato što se ovde ovaj, crpi nafta i isto to se dešava, znači sleganje tla. E sad, koliko se to ovaj, sleglo, ja nisam, ne bavim se tim stvarima, mislim da čak ni zvanični naši ovaj, instituti se ne bave tom tematikom, ovaj, ali da, da tone, sigurno tone. Koliko tone, kažem, stvarno ne bi znao, ovaj, ali to je vrlo, vrlo opasno, jer jednog momenta ovaj, predstavlja potencijalni problem, može bukvalno sve da se uruši. Znaš? Joj bre, Bobe, mnogo tone, bre.
Ja sad, ja nemam ovdje video, ne sjećam se koji je to video, ali gledao sam ga i reče, daju oni primjer, onaj jedan grad ili mjesto, koliko tone godišnje, nekoliko stopa godišnje potone. Jeste. Da li beše 2 inča mjesečno, je li to bio podatak? Pa ne znam, ali znam da su čak spominjali godine na mjesto nivou, onaj lik jedan u ovom videu što sam ti ja dao je držao taj neki Konda Vesko što u eksperimentu znaš, isto je držao tako neki pokazatelj i onda je tu po godinama bilo ispisano. Nekad više, nekad manje, ali u principu, ako se ne varam, tu negdje oko 2 metra je na kraju izgleda potomno, ali za koji period, sad ne mogu tačno kazati za koliko godina. To je izuzetno, znači šta je 2 metra? Da. Enormno. A da. A ja razmišljam sad, nešto mi pada na pamet, da li nam iko javlja da se zemlja smanjuje? Znaš, jer ako je tako, svuda po svetu crpimo vodu, svo tlo propada, trebalo bi da se kuglica smanjuje, jel da? Ali nešto nisam čuo još takvu izjavu. Pa to se ne smanjuje nešto puno, mislim, šta to što ti slegne 10 metara to na, ajde kažemo, veličinu zemlje, bez obzira da li je ravna ili je globus, ne igra nikakvu ulogu, znaš. No. Ali kažem, to je vrlo opasna činjenica i stvarno se sa tim nije igrati onako. A pogotovo što kod vas i u nekim drugim državama rade i taj fracking, koji je izuzetno jako isto opasan, to je suprotan proces upumpavanja vode, znaš. To je možda još puno, puno opasnije od ovog. Ovdje ajde, propadneš, slegneš, a ono može da izazove velike posljedice. Jedan od tih je Meks, ono kad su, da li to u Rusiji, ja mislim, bušili onu rupu, tražili su naftu. I tu je krenuo gas i oni, ajde, upale, razumeš me, pošto da ne bi gas ono eksplodirao negdje, nešto naš upali. I to gori sve do sad. Mislim da taj video, da si možda i ti pogledao. E da, ovo je taj video što sam ti poprosledio. Hvala, Joci. Da, i ima ta scena malo napred kad će onaj lik da drži taj neki, ajde kažemo, neku šipku kao metar, da kažem, pa imaš u ispisane godine. To je ta scena, evo gledajte to šta je to. 88. gore, vidite gdje je bio vodostaj. Od 88. znači do sad je, znači evo ti za 2 metra po tomu, dobro sam se sjetio, vidiš. Da, to nije malo, Bobe. Sad zamisli na celoj kugli toliko. To mora da se zabeleži. No, mi zabeležimo. Ceo svemir se širi. Pa čekaj, ovo je ogromna razlika za ono 20-30 godina. Znaš. To se samo dešava Meks na tim delovima tla gdje se rade ta ogromna ispumpavanja što vode, što nafte. Znaš, da. To samo tamo se dešava. I gde... Pošto ovaj to... Kaži. Htio sam da kažem, gdje eventualno nema puno stena dole da su u stanju da zadrže, razumeš me, kad imaš dole jako stenovito tlo, onda ono u stanju da te, pošto će onda ispumpavanje vode ostati tamo te, da kažem, podzemne pećine, znaš. A ako nema stenovito tla koje to može da zadrži, zemlja mora da se složi, to će polako da propada, znaš, to bez danih. Zato kažem, je jako opasno onda isto kod nas u Vojvodini sve to što rade, iz tog razloga što oni ne znaju, budi da samo može gradovi da počne da tonu ide i nestanu, bukvalno. Da. Samo sam htio da se vratim, ovaj čovjek objašnjava bukvalno to, ja sam vam pričao, pa i gledali ste, kad sam se vozio ono za San Francisco, gore za San Jose, pa ste vidjeli sve ove plantaže pored. I bukvalno ima onih natpisa, nema posla, nema vode. Znači, ne tražite posao jer nema vode, nema navodnjavanja, nema rastinja. Voda je veliki problem i onda ko može, ovaj čovjek, recimo, kaže njega košta nešto, reče, 2.000 do 3.000 dolara mesečno, čini mi se, struja za pumpu, jer on je kupio pumpu, ima pumpu koju zabode i vadi vodu iz dubine zemlje. To je sad, on kako izvadi vodu, tlo, plop, propadne dole. Da.
Verovatno. Stavit ću vam ovo u opis, pošto ne smem da... Jedino rešenje ovaj, što je u stvari i najbolje u stvari opcije, je prokopavanje kanala. To se ovde isto radilo u Vojvodini, ovaj, ali se to ovaj zapustilo i tako dalje. Isto tu u ovom videu će u jednom delu isto govoriti o tome. Znači, to je idealno, samo što tu treba da se neko ovaj reši da država ovaj, ili kod vas, kako se kaže, state, ovaj, rizikuje da određena sredstva uloži, jer to mora da se uradi, znaš. I ako hoćeš da imaš to navodnjavanje, normalno, znači, treba da se prokopaju kanali, da se dopusti vodi ovaj iz što ovih kišnica, što iz obližnjih reka i tako dalje, da, da se o, takva voda koristi za navodnjavanje, a ne ova podzemna. Da. Ma i znaš šta još, Bobe? Mi vodu, recimo ovde Los Angeles, koliki je, to kad ti pustiš vodu u WC-u, to ode u okean dole. A ja sam u fazonu, a što izlivne kanale, znači iz kupatila, iz sve vodu što koristimo u lavabou, u WC šolji, zašto to ne prolazi kroz neki filter i tera vodu za navodnjavanje gore? Na Severnu Kaliforniju, a ne u okean dole da nam zagađuje more. Pa, ne, kuže, ima to određeno, zavisi kako gde je urađeno, ovaj, sad ne znam za šta konkretno pričamo i ne znam tačno ovaj, za sve informacije, ovaj, ali znam da se to upravo tako i radi. Negde ide, a negde se negde drugde usmerava. Sve zavisi od toga ovaj, kako je gde, ovaj, ajde kažemo, lakše, jednostavnije ili kako je predviđeno, mada ne kažem da je svugde urađeno kako treba, ali upravo se to je potencijalna mogućnost da se takva voda ipak iskoristi za nešto. I sada, sam si je rekao, to je od gradova. E sad od gradova treba to napraviti nešto da to ide do tih nekih polja, što baš nije tako jednostavno, znaš. Ja mislim da u Holandiji isto imaš ovaj, te male ili rečice, ili su oni još to davno prokupali te kanale, nemoj me ovaj, držati za reč, ovaj, da to ima dosta tih kanala baš. Jel one da. Su isto... Evo vidiš. Da. Saša Todorović nam piše, brate, ne može tlo da propadne kad vadiš vodu, nije dole rupa, već se crpi iz peska. Apsolutno, super komentar, Sale. Ovo nije, pretpostavljamo, ljudi izračunali, evo videli ste malo pre onaj, ova što drži, onaj, ova što drži, ček sam, 2, 5, 4. Da, ovo, znači izračunato je, nije ono kao jest, da li je ili nije, izračunato je, definitivno propada. Je sad to što ti kažeš, da, nije rupa ispod pa kao rezervoar vode pa izvadiš vodu pa propadne, ne, nego bukvalno to što kažeš, crpi je iz peska i pesak se skuplja, znaš, jer i voda ima svoju masu, no i onda kad izvučeš to nešto na gore, ovo ostalo se skupi dole, propadne, no, da, da, e, a ovde, evo, vidiš ovde ovi kanali, ne može, evo, vidi, naboralo se. Meks, ako može, ako hoćeš, evo, završi. No. Ne, nego da se nadovežem na ovo što je prokomentarisao, slažem se. Ovo, pošto kod nas isto ima tog pislovitog klada, pesak dosta upije vodu, ali nije voda samo u pesku. Mislim, nemojmo se zavaravati, kakav pesak imaš podzemnih, baš voda. Nije to, ljudi, kakav pesak. Kako ti možeš izvajati vodu iz peska? Ajde, nek mi objasni, kako poruči izvajati vodu iz peska? Šta treba da ga cediš? Da izađe ta voda. Ne, to se iz ovaj, tih podzemnih ovaj, rezervoara, što jezera, što reka, vadi se, kažem, ovaj, voda i nafta, jedno i drugo. Da, pa ima svega. Evo, viš kako ovo, bukvalno propada tlo i onda ne može više polome se ove, znaš. Pa da, isto da vam kažem, kod kuće, znači jedno je ovo da bukvalno te nešto propadne, a drugo je što sa sleganjem tla ovaj, pucaju zidovi kod kuće. Pa stavo ljudi moraju da razumeš mi, da rade da im se jednostavno kuće ne bi ovoj urnule. Da, da. Tako da to su velike investicije za pojedince, umjesto da se ovaj sav taj novac bolje unapred usmjeri i da se takve stvari, ovaj, kažem, regulišu. A eto kažem, kod nas ima, ti kanali su ovaj, rađeni, kod nas nije problem toliko ova voda, sama, ovaj, pošto se ne crpi neke izuzetne količine ove vode, sve što se crpi to je nešto mizerno, ali nafta jeste. I to se evo već sad desetljećima ovaj, vadi od odavde iz cijele Vojvodine. Da, da.
Hvala Joci za ovaj video, da. Da. Vrlo interesantno. Ovo smo gledali. E, da vidim koliko sat vremena smo tek prošli, a dosta smo se ispričali. Ne znam, da pustim neku muziku, a? Pa ide, s obzirom da smo u zadnjim par epizoda malo smanjili te, ajde kažemo, fine predahije, što da ne meks može. Evo, ima ovdje jedan music video, evo, a Paul on the Plane. A, može, Walking on the Moon, nadam se da nećemo dobiti copyright strike, pošto je obrada i baš su onako, refren mi se ne sviđa kako su uradili, jedan ton mi smeta baš, ali ovaj, neće biti copyright strike, pošto je baš ono, tako su i obradili. A? Zbog jednog tona cijela pesma ne valja, hajde, nemo biti sitničar. Ovo ima, i, ne, znam ja šta ja kažem, ali dobro. Ovo, i, ali morali su da promene da ne bi bio copyright issue, kako se kaže, da ne bi bio problem sa autorskim pravima. Pa ništa, evo, hodajući po mesecu. Pozdrav Kostra, dobrodošao. Evo, slušamo. Daj odmah ovo. Moon Hoax. Walking on the Moon music video. Meksi, si tu? Nema opanio. Jedan, dva. Waiting for people.
Pa izgledam u lupili copyright. E, jesam tu sad. Tu si, Max, ja se već uplašio da ti nisu lupili copyright ili nešto. Ne. Ha, ne znam šta se desilo, šta, isključilo se? Pesma odjednom, nije bilo tona ili šta? Da, put je nešto stalo i onda ništa. Tako da... Crko Marshall, kaže Mr. Daki. O, svašta. Pa da. Nema veze, ništa, dešava se. YouTube. Dobre. Ja sam baš teo da se uključim ovaj da kažem da si vjerojatno imaš trenutno tehnički problema, ali i ja nisam bio siguran da je to samo stao video, a ti nisi bio svestan ili si i ti ovaj sa videom. Da, stao, da, nemam pojma šta je bilo. Ali dobro, eto, to je bila kratka muzička pauza. Hvala Paul on the Plane za kompilaciju. Ej, ako su toliko opasne ove pauze, nećemo ni praviti. Pa da. Ja vidim šta smo prošli ovde. Imam ja tu nekoliko tema. Ajde ovo da vam samo javim. Znate ono moje, vojnici, vojna lica, dajte otkaz da ne bude rata. Kad nema vojske, nema ni ratovanja, jel da? Das Kolektiv, pozdrav, dobrodošao. Šta još, Trash Challenge, što ti malo pre spomenu slona, kako sa surlom uzima i smeće i baca u kantu, mogli bi i mi, izazov za smeće, već vam neko vreme spominjem, ono, sa decom recimo odete u neki parkić ili nešto oko škole, sa društvom i pokupite smeće, ne morate da snimate, ali eto, neki ljudi snimaju kao ono što su se poljevali sa ledom po glavi, a sad snimaju kako čiste, ne morate se snimati, ali eto, ako hoćete, snimite se, bolje to nego da se poljevate sa ledom po glavi. Nego imam ovde zapisano nešto novo, mi palo na pamet. Šefovi nisu uvek u pravu. I to opet vežem sa vojskom, jer ja kad sam, zašto sam ja voleo JNA? Jer u JNA meni je bolje pravilo bilo svaki vojnik je dužan da odbije naređenje ako smatra da nije na mestu. Znači ako mi kaže general pucaj tamo na onoga, ako ja mislim, ako vidim ono nenaoružano dete recimo i sad ja treba da pucam, neću. Ne da ne smem. Moja dužnost je da procenim. Znači nismo bili ko Amerikanci samo yes sir, da gospodine. Nego morali smo da razmišljamo i to hoću da vam kažem, odbijte naređenje ako nije na mestu. Ja znam da je teško, u stvari šta hoću da kažem, zašto sam rekao šef? Jer danas, iz početka priče danas, ljudi će sve da učine samo da zadrže zaposlenje. I šef kad ti kaže levo, ti ideš levo, desno, desno. Tu nema više razmišljanja. Kako gde, naravno, ima firme koje su ljudskije, humanije, ne samo to, nego firme koje, naročito umetničke, ja sam sarađivao sa nekolicinom, koje su super, ono, lepo ti je da budeš u firmi, grafički dizajn ili šta ja znam, pa su onda, slušaju jedni druge, ali ono po velikim fabrikama, u velikoj industriji, kad dođe direktor ili šef ili vlasnik, to je zakon. I najgore u svemu tome je što ljudi misle da šef je, zaradio je to, dokazao se, znači zna više, bolje od mene. Treba da ga slušam. Oprez. Mnogi su došli na pozicije preko veze, mnogi su došli na pozicije iz slučajnosti. Ljudi menjaju karijere 5 puta, 10 puta u toku života neki. Neki ljudi su oportunisti. Evo, imate neke koji neće, guraju jedno te isto, ovo je moje. Evo, ja isto kažem, šta sad ja imam da učim kako se kreću sazvežđa? Pa ček, imam 46 godina, nisam naučio ni ovo što mi je karijera. Nisam naučio, znam ja mnogo, ali toliko mnogo znam da znam da znam možda 10%. Ako uopšte znam i 10% svega toga što je u mojoj karijeri. E, bok, Tanja. Evo i Tanja nam se priključuje. Emil Marjanović, dobroveče.
Ovaj, tako da ne mora da znači da je uvek šef u pravu. Da li sad mi da slušamo šefa ili ne, ne znam, ne znam, ljudi procenite sami, ali eto, čisto ono, usput, ne mora da znači da su šefovi zato što su završili fakultet ili nešto. Danas se diplome, ne danas, uvek diplomu mogao si čovjek, mogao si si kupiti, no, i diplomu i preko veze da završiš i svašta. Mislim, znamo da te priče. Tu je Max najveći problem što pravi ljudi nisu na pravim mjestima, znaš, a to baš pozivanje da niko nikog ne sluša onog iznad, ni to nije ok, znaš, tako da. No, lakamo se, borimo se. Ja to gledam sa tog ugla da bi bilo najbolje nekako uspostaviti sistem da svi oni koji nešto znaju, vrede i tako dalje dođu na te pozicije, ovaj, i normalno, ne samo da se razumiju, nego da žele to da radi, jer to je to jako bitno, ovaj, da ti nešto želiš i da si stvarno zaljubljenik u to što radiš, bez obzira o kom poslu se radi, ono. A ne samo da se radi nešto zbog profita ili zbog neke, eto, čisto pozicije u društvu ili si ti neko i nešto i tako, ono, znaš, tako da. To je problem i onda je problem stvarno ovo što kažeš, ovaj, ako stvarno čovjek dođe u tu situaciju, šta uraditi? Pa po meni je najbolje ovaj, promeniti ovaj posao, znaš. Jel to odbijenije, to ne može da prođe. A da. Ili ima onaj vic, kaže, ovaj, kao zustio pred prilje, kaže šta si, kao bio, pa bio, kaže, kod direktor, pa što, kao, šta si radi tamo, pa kaže, ba dao sam otkaz. Kao, pa što otkaz, pa kao, rekao je da me otpušta. I onda sam ja kaže dao otkaz, znaš. Znači dao otkaz te kad ga ovaj otpustio faktički. Tako da, da. Znaš, u većini slučajeva to je tako, jel? Da. Da, puno je lakše, pa da, puno je lakše kod vas, ne samo mislim kod vas, mislim na zapadni ovaj svijet, mada dobro i na te razvijene isto, ovaj, istočne zemlje, nije samo ovaj zapad sad razvijen. Ovaj, gdje ti imaš mogućnost da eventualno ako danas daš ili dobiješ otkaz, da u nekom, ajde kažemo, relativno kratkom vremenskom periodu nađeš neki drugi posao, znaš. Problem je ovdje gdje je izuzetna nezaposlenost, gdje su mala primanja i tako dalje, i gdje je jako teško dobiti posao, onda ljudi se drže toga, znaš, ono ko pijan plota, što se kaže. Ili ono davljenik za slamku, ima i taj izrek. Pita Mr. Daki, da li da ravnozemljaši slušaju Mabusa? Ovaj, prvo, Mabus nije ničiji šef, najmanje ravnozemljašima, ali bez obzira na to, ja bih rekao slušajte Mabusa, slušajte svakoga, treba poslušati svakoga, pa čak i tog šefa, čak i ako znate da je šef kupio diplomu i postao šef preko veze, slušajte ga, jer ako vi njega ne slušate, zašto bi on slušao vas? Znači, treba da se slušamo jedni druge. Znate, ono, ljudi su prestali da slušaju, nego samo čekaju da upadnu u rečenicu da kažu svoje. I onda niko ne čuje šta drugi pričaju, nego samo teraju svoje, samo teraju svoje, samo teraju svoje i na kraju meteš. Moramo se slušati, ne moramo, ali bolje je kad se slušamo jedni drugi. Slušajte i pametne, i glupe, i elokventne, i neelokventne. Možda neko nije elokventan, ne može da sastavi dve rečenice, a bistar, pametan, ima tako dobrih ideja. Znate koliko ima autističnih ljudi, htio da kažem dece, ta deca odrastu pa postanu stari ljudi, ovaj, ima autističnih ljudi koji mnogo bolje rešavaju matematičke probleme nego ljudi bez kondicije, condition, kako se kaže, pošto nije bolest, da tako kažem, normalni ljudi bez ljudi koji nisu autistični. Ovaj, ne znam, više, ja isto tražim ono sve, bojim se, kako je to bez veze, kad moraš da paziš kako ćeš se izraziti, jer odmah svi skaču, neko će te ozloglasiti zbog ovog ili onome, ili si rasista, ili si se zameri ovom ili onome. Kako bi bilo lepo da svi, da dođemo na nivo svesti gde svi verujemo jedni drugima da smo u stvari dobronamerni. I kad bi svi bili dobronamerni, onda ne bi morali da pazimo toliko, jer šta god kažeš, ja sam vam rekao mnogo puta, nemojte da mi zamerite nešto, jer znate da sam dobronameren. Ne želim nikome ništa nažao,
i ne želim nikoga da uvredim, da povredim, no daleko bilo. A nekad ljudima neko kaže, izleti mu neka reč, nemojmo odma na sud. Nećemo nigde tako doći. Najlakše se posveđati, ono, za čas. No? A teško je sačekati, saslušati i trezveno, polako razmisliti. Pa čak i kad neko napravi grešku, sačekaš, saslušaš i onda daš osobi razlog zašto to nije u redu, da ta osoba shvati, a vidi stvarno, hvala što me nisi udario šakom u glavu, nego mi lepo kažeš. Da, da, znaš šta je tu problem, što tih stvari, ako pričamo o nekim našim balkanskim prostorima, jako ima puno pogrešnih stvari, tako da nema se tu vremena, kad to ti možeš da raspravljaš tako, ako su sitnice u pitanju, ako se to desi, ne znam, jedan put u ovaj lupiću mjesec dana ili neke periode, ako ti svakodnevno imaš sijaset takvih nekih stvari, onda tu više nema nikakvog čekanja, znaš. To govori o hitnosti da se stvari promene, nadam se, na bolje, odnosno na gore, znaš, na gore, kako mi kažemo. Pa li dobro, treba ostati poistinu u svakom slučaju, to se slaže s ovom. Da, znaš da ja uvek kažem, oprez, pošto u Meksiku kažu, i mucho ojo, kao i oprez, puno oka, kao uvek gledaj, budi na oprezu, da, ne valja biti naivan, kako kaže... Zvučilo kod da naručuješ jaje na oko, znaš, ti si dobro objasnio na stranom jeziku, pokazuješ, znaš, kao na oko. Da, neko napisao ovde, Ferc Pjata kaže, rade tu, ne kaže, Meks, veži konja gde ti gazda kaže, pa makar crkli i konji gazda. Da. Da, pošto u stvari to se dešavalo, meni se to dešavalo, šef kaže B, a ja gledam i vidim B, to je suludo, treba A, B, i sad, što kaže, da, verovatno radi to, rekao, pa Ferc Pjata potvrđuje, učini šefu, pa taman on crko, znaš, taman mu propala emisija ili nešto, ja nisam mogao to, ja sam se ubeđivao, ali ne šefe, jer neće, dobro, ja sam i mogao, pošto nisam, ja baš bio ono, potrčko, ali da, ne znam, što kaže Bob, procenite od situacije do situacije, nije lako, uglavnom nije lako proceniti. Ono što sam ja rekao, treba takav posao napustiti, onda treba ljudi da vide za koga rade, jer znam da je Tolki isto pričao, dosta ima on, kaže, u svojoj, ajde kažemo, službi, pošto je do skoro bio u Italiji, radio isto to, treba uraditi kako on kaže, razumeš, i pusti da ode sve niz onu, da ne kažem, stvar. I onda će se pojaviti, valjda, sledeći, jer znaš šta je problem u ovom našem sistemu? Mi smo napravili tako neko ludačko društvo da štitimo degenerike, u svakom smislu. Neznalice, bolesne, degenerike, imbecile, neradnike, ove, one, razumeš mi? Svi ti negativci ili, dobro, nisu i negativci, ajde, da ne grešim ja dušu, pošto nisam da mislio sad, pošto sam upravo i druge. Treba prvo oni koji znaju i koji umeju da isplivaju, razumeš mi? U sistemu takvom neće nikad isplivati. Znači, ako tvoj šef ne zna, uradi kako ne treba, neko izgori mašina, neko se zapali magaci, neko mu izgori fabrika ili prodavnica, razumeš me? To je poenta. Zašto? Takav šef ne treba ni da postoji i takav vlasnik, razumeš me? I to nama ne treba. Isto ko ovi ljudi što rade, evo da ja ću postati neku drugu priču. Svi vi što radite niste dobili platu više od mjeseci po dva dana. Pa da li taj posao ukradi za tu vrednost i beži odatle, beži iz te firme. I ako te neko ganja, policija kaže, evo imam dokaz da me nije isplatio dva meseca, zato sam ukrao to je vrednost moje plate. I doviđenje. Znači, sa takvim ljudima treba pokratiti postupku. A ne tu čekati sve nešto, mi ni dobro, ovo, ono, nije dobro. Takvi ljudi ne zaslužuju da rade to što rade. Ili ovo što se desilo, ova afera u Hrvatskoj sa ovim gospodinom, ne mogu se sacetiti, to je Todorić, da. I tako dalje, i tako dalje. To su mislim, to... Da, to su stvari koje preizilaze svaki smisao i ne znam. Ali to je samo zato što Meks, ovo što si ti rekao, što su ljudi previše trpljivi, razumeš me, trpe sve. Ne treba trpeti, o tome se radi. Ne treba trpiti i se treba odmah suprotstaviti. Samo oprez, Bobe, pošto
to kad učiniš šefu, pa nek crkne sve, oprez, jer taj šef, ako ne zna, ako je došao tu preko veze, on će tu i ostati preko veze. A ti ćeš dobiti otkaz. Koliko god je on tebi naredio da radiš B, a ne A, ti ćeš dobiti otkaz. Jer ti si trebao, jeli, njemu da nađeš način da objasniš da A neće raditi, jer to je tvoj posao. I onda, a, moj Bože, da li mu učiniti ili ne? Treba mu učiniti. Ne znam. Ti kažem, da ti dokažem da nisi u pravu, odnosno možeš i brzo opet od onog zaključka, gledaj ovako. Šta rade ovi lovarni na zapadu? Ok? Znači ti imaš sad milijone, milijarde ovaj, dolara, pretpostavljam, razumeš? Ovaj, hoćeš ti zaposliti svog sina da bude direktor ili ćeš ga ostaviti samo da bude vlasnik akcije? On ako ne zna da radi kao direktor, ti zaposliš direktora koji će ti upravlja tom kompanijom, a on će da bude samo vlasnik, odnosno vlasnik akcija, deonice ili čega već, zavisi kako je društvo, kako je kompanija i šta već znaš. O tome se radi. Znači, treba u ljudi pravi koji se nešto razumiju da dođu na te pozicije, a ti koji ne znaju, samo tako sa velikim greškama se dokazati da nisu sposobni da rade. I ako ga ih neko uvek izvlači, uradi nešto za njih, zataška i tako dalje, onda to kako da se ovaj, kako da se ti ljudi eliminišu, ne mogu nikako, znaš. Znači, samo u tim slučajima, kaže ti, gde se dopusti da takvi ljudi propadnu, pa i po cenu da izgubiš posao, bolje izgubiti sad posao, pa naći drugi, nego ostati tu trajno i trajno ovaj, ajde da kažem, ovaj šad, tako da se izrazi, znaš. Da. Da. Oprez, kroz život. Da, ovaj, večeras, sve malo, pa nešto navodeš na neku politiku. šta znam, pa ja uvek to kao, da, ja sam, imam još, imam još toga. E, samo da podsjetim, Cloud, treba da mi javiš za onaj let, imam ovde zapisano, čekam da mi javiš koji je let bio, pošto dobili smo podatak da je jedna osoba letila avionom kroz Ameriku i noću. I da su u jednom trenutku zatvorili sva okna prozorska i nisu im dozvoljavali da otvaraju. To što je meni bilo neshvatljivo, nepojmljivo. Jedino, znači, ne možeš da zabraniš, jedino ako ima ono ključ, nešto pilot da zatvori prozore i ne možeš da ga otvoriš. Ako ja mogu rukom da dignem onaj prozorčić, onu zavesu i da gledam kroz prozor aviona, ne vidim kako može da dođe stjuardesa i da mi kaže zabranjeno je da otvaraš prozor, ali ako je istina, ostali smo na tome da mi jave kojom aerolinijom je leteo, pa ću ja da zovem onda aeroliniju, da ih pitam da li postoji taj zakon u njihovom protokolu da se noću ne sme gledati kroz prozor ili tako nešto. Eto, samo da podsjetim, čekam taj let, možda čak najbolje broj leta ako bi znali da znamo, možemo recimo da kažemo da, koji je pilot bio, koja stjuardesa, možda neko si iživljavao nad putnicima. Znaš šta, imam što se tiče to što kažeš političko, imam ovo o tabu konspirasi, pričat ćemo o tome danas sigurno. Evo, ovo malo, ovaj, opet ima svijel jednu interesantnu priču, ovo je jedan lik odavde iz moje mog okruženja, leteo je da posti prijateljicu, ja mislim, ovaj, koja se leči kao da su u Americi, znaš, on je inače medicinski ovaj, brat, tehničar. I šta se desilo, negde ovaj, 40 minuta pre sletanje ovaj, u Americi, jednoj Amerikanki ovaj, pozli, i tamo ne znam šta je ono dobila, da li gušenje, da li ovo, da li ono, i kako se zove ovaj kapetan aviona, pozove, kaže ukoliko ima nekog medicinskog radnika, kao da se razume, znaš, da pomogne ovoj ženi. I on se javi, ovaj odradi sve to što je trebalo, kaže, interesantno je što su izuzetno opremljeni u avionu, ali nemaju osoblje, znaš, nemaju jednu osobu koja bi išla pri svakom letu, valjda mi to skupo ili šta, znaš, nema pojma. Ovaj, i on se ponudio i toj ženi je spasao ovaj život i kako se zove, ispalo je sve super i onda je čak on ovaj, morao da sleti, ne znam gde je sleteo, ovaj, pošto je, sada ne slažem gde je tačno leteo, ne pamti te podatke, nebitno,
Ovaj, on je tu sleteo, ovaj, pošto je morao da potpiše tamo na šta je izvršio, koje medicinski zahvat i ovo ono, i na kraju kompanija da mu se zahvali, ovaj, valjda mu uruči ček od 100-150 dolara. Ja se mislim, ono, smešno. Nije valjda, Bobi. Jeste, životani, da. A sad slušaj, to još nije cijela priča. Pazi, 100-150 pišljivi dolar, toliko ne košta minut nekog stručnjaka tamo na zapadu, sat sigurno košta najmanje toliko, pazi, jedan sat. A slušaj sad dalje, ovaj, šta je interesantno, on inače radi ovdje u bolnici, čovjek, ovaj, mlađi čovjek, ono dečko, šta ja znam, 27-8 godina koliko ima, ovaj, šta je najinteresantnije, izgleda da pošto je, ovaj, nije za stalnom, nego je ono, kako se kaže, preko ovaj, ma ono, ti stalno obnavljaju, znaš, ono, zaposlenje, najvjerojatnije da neće još dugo raditi i da će morati dođe negdje, ovaj, na zapad da šljaka nešto, ovaj, evo, očigledno je, ovaj, banena stručnja kao, eto, samo medicinski brat. A da, tako da, eto, to ti je kod nas, to je kod nas najveći problem. Znači, ljudi koji znaju, ovaj, ne mogu da dođu do izražaja i, eto, ostaju čak i bez posla. Eto, sad, da li će ovaj, ajde da kažemo, pošto se pročulo, da li će mu to pomoći da zadrži posao, ne znamo, vidit ćemo, ovaj, ali, eto, kažem, vrlo interesantna situacija. Da, da. Imam ovde, imam neki link za temu od Jocija, čekaj da pogledam. Ajde, gledaj, samo te pitam šta je to hteo, pa sam te ja prekinuo. Kažem ti, on je dobio te neki voucher na 100-150 dolara od te avio kompanije kao znak zahvalnosti. Da, katastrofa, ne mogu da verujem, bre, Bobi. Pazi, bar da su mu jedan let, ej, jedan besplatan let da su mu dali. Ne, oni mu dali 100-150 dolara voucher. Mislim, ne da je sramota. E, tako nešto ja bi već odbio. Da, ne mogu ja ovo, pošto imam ovaj ad bloker, ne mogu sad da ga... Aha, ovaj koncept, da, hvala Joci. Joci nam je poslao verovatno prilog o avionima bez prozora. Za to smo već nekoliko hangoutova imali, prave nove avione koji neće imati prozore, nego će komplet kabina da bude ekran. Tako da će vam projektovati sve, moći ćete da vidite i dole, gore, levo, na sve strane, no? Ono što vam oni prikazuju, jeli? Ko ti kaže da je to stvarno vani? Ono, sedite negde, ono, vozete vozom. Hteo sam da pozdravim Kiketa posebno, ne znam ko je Kike. Kike, are you my Kike from my band? Ne znam ko je Kike, ne znam, je li band, iz mog benda Kike ili ko je Goga, isto nam je došla, zdravo. A ja sam hteo, ovaj, da, 100-150 dolara... To je uvreda, Bobe, meni kad neko kaže to kao, evo, to, jel možeš da mi uradiš, ne znam šta, imam 100-150 dolara, ja im kažem, to je uvreda. Kako, što me vređaš? Ja ne idem, ja bez to nešto, zadnji put kad sam ja radio, ja sam govorio, bez 500 dolara nemoj da mi zazvoni telefon. Ne, uopšte neću da pričam ni sa kim, ako nemaš 500 dolara da me platiš, da ja uopšte izađem iz kuće da idem nešto da radim. Pa ćemo onda da vidimo koliko ću raditi, koliko će te to koštati. U stvari neće te koštati, radit ćeš ti pošto... Da, kaži. Ne zaboravimo, sve zavisi od ovaj oblasti, grada do grada, od države do države, znaš, o tome se radi. A za avio kompaniju, pazi, kažem ti, najmanje što su mogli da mu daju, to da mu daju, ne znam, jednu možda povratnu kartu po njegovoj želji. Kad negdje čovjek putuje, znaš, da ima, eto, besplatno nikom račun, a ne ovo 100 dolara, šta će sa 100 dolara? Najmanje, trebali su da mu daju do kraja života bilo gde da hoće da leti besplatna karta, jer opet ako bude išao s familijom, njegova karta besplatna, oni će zaraditi na 3-4 karte, deca, žena, tako da nije problem, kao, on je spasio nekome život. Da, nezahvalni ljudi, nezahvalni ljudi. Nadam se da im je vratio tih 150 dolara, jer ja sam radio takve stvari. Ja kad nekome odem i učinim uslugu i to tutnu mi kao 100 dolara, vratim im. Idi kupi sebi, plati sebi rentu. Šta da radim sa 100 dolara? Nemoj da me vređaš, čoveče. Ovaj. Ali ja sam hteo nešto sasvim drugo, kao nešto da promenimo temu, ali super je ovo, što da ne, možemo pričati. Pa da. Ne, bio, naime, sad čujem Jimi Hendrix pesma, pa ne znam ni da li da puštam audio, ali Taboo Conspiracy,
evo da vam podelim, je napravio interesantan video, ne znam da li je ovo share od pre, re-upload, da. On ima super videe. Antarktika, kaže, zašto ima nekoliko južnih polova? I, a znate šta sam ja primetio? A? Nastavi, ja se zezam, reko, kome je koji bliži, znaš? Da, da. Čekaj, mislim da, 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 ipak on priča, sad ću ja da uključim audio. To je samo na početku malo Jimi Hendrixa, mislim. E da, neka, dok ide muzika, isključit ću, pa ćemo onda da uključimo kad krene. Da vidim. Aha, znači piše, ne, ne priča, ajde. Znači, otkrio je nekoliko velikih problema sa južnim polom. Počinje, pokazuje lokaciju 60. južne paralele. Sve ispod 60. južne paralele je definisano kao, kao područje Antarktičkog pakta. Ok, Goga ima pitanje, aj posle kad, kad završimo ovo da nam postavi pitanje Goga, može? Ok, idemo dalje. Znači, ne sme ništa posle 60. paralele. Ovo je ono što ja vama pričam uvek. Kažu, idu ljudi na Antarktiku, idu ljudi na Antarktiku. Nezavisna putovanja nisu dozvoljena ispod 60. paralele. Znači, ne možeš ti sam da odeš dole. Ne, možeš, nego ne smeš. Je, da, da, znamo Robert. Ko? Admiral Byrd, koji je rekao da su se tamo negde zabili u nešto, pa su se morali vratiti. Ovaj, ajde, idemo dalje. Znači, zabranjeno je putovanje nezavisno dole, ispod 60. paralele. Sad će oni da kažu, ekspedicije na Antarktiku uključuju aktivnosti južnije od 60. stepena južne latitude. Dobro. Aha, znači, ovo će on u drugom videu. Gledali smo jednom onaj video, ja sam vam podelio 35 minuta. Princ na zrnu pirinčka, dobrodošao. O svim, o dokumentaciji i svim rekvizitima koji ti trebaju da bi podneo zahtev za samostalno putovanje po Antarktici. Dobro, idemo dalje. Znači, ovo je taj neki krug koji indicira 60. paralelu. I obim je oko 12.000 milja. Međutim, on je, ne znam kako je ovo opet, meni nije bilo jasno, svaka tačka na 60. paraleli trebala bi da ima egzaktnu udaljenost od geografskog južnog pola, zar ne? O, ide u krug, ta paralela, i treba da je podjednako svaka tačka te paralele udaljena od sredine, od južnog pola. Ajde da proverimo. 1796 milja od ove tačke, 2000 milja od ove tačke i tako dalje. Sad će onda izbaci. Evo je tablica. Znači, blizu, ali no cigar. Mene to nije zapanjilo toliko. Znači, 694 milje razlika tu i tamo, negde. Evo, viš. Ok, idemo dalje. Znači, to je ono, 1000 kilometara razlike. Nije to mala razlika, ono, ajde, 10 metara gore-dole. Ne znam Goga, ali meni je isto bilo nejasno ono na globusu, tako da ne znam za Gileta, nadam se da će nam se pridružiti, ako si tu negde, Gile, kaži. Kaže, to je nemoguće na modelu globusa. E, sad će on još nešto tu da nam... E, kaže, udaljenost od južnog pola do geografskog južnog pola je 956 milja. Znači,
šta je ovo? Ovo je južni pol, a ovo je geografski južni pol. Bože mili. Ok. Znači ovo je... A ima... znači udaljenost od južnog pola geografskog do ceremonijalnog južnog pola je 1066 milja. Šta je ovo? Udaljenost od ceremonijalnog južnog pola do geografskog južnog pola je 131 milja. Kako sad malo pre bilo 1000 i nešto milja? Ništa mi nije jasno. Ajmo dalje. Zašto nam treba toliko južnih polova? Ja se pitam. Evo zašto, ovo mi se baš ovo mi se baš svidelo. Evo, vidite. E, zato nam treba više južnih polova. Uopšte me ne bi čudilo. Aj pogledamo dalje. Da, i dalje muzika. Ali to nije kraj južnopolnom, južnopolskim lažima. Da li se sećate kako je udaljenost od geografskog južnog pola do ceremonijalnog južnog pola bio 131 milja? 131 milja, to je preko 150 kilometara. Okay. Ceremonial pole, but because we're on a glacier here, any pole you put in the ground actually moves over the course. Čekaj da uključim prevod. O, pa već je, vidi, sad je bio uključen. Ajde, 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 odavde. The spherical ball is actually a ceremonial pole, but because we're on a glacier here, any pole you put in the ground actually moves over the course of the... Aha, kaže, pošto smo na santi leda, koji god stub zabodemo, pomerit će se tokom godine, no? Dobro. The year. So what we have over at the American flag is what we call the... E, ovo je mene zaprepastilo, ne zaprepastilo, ništa nas ne smije iznenaditi, ali ovo je mene začudilo, ljudi. Američka zastava na južnom polu. Amerika nema zemlje dole, teritorije. Dole imaju teritoriju. Ajde da nađemo. Ajde da nađemo. Da nađemo. Evo ih, zemlje koje su na... Oj, kako sam našao malu mapicu. Evo ga. Znači, Norveška, Argentina, Brazil, Engleska, Čile, Norveška, Australija, Francuska, Australija. Gde je Amerika ovde? Ovo su zemlje koje dole imaju teritoriju. Gde je tu Amerika? Gde su njihove zastave ovde? Geografski južni pol, američka zastava. Ha, ha, ha. E, to mi ne ide u glavu. Real pole, every year they survey that... Ima na onom drugom ceremonijalnom goga. Ima puno zastava. Malo pre smo ih videli, no. Evo ih, zastavice. Ali ovde na geografskom, samo američka. Every year they survey that to make sure it's at 90 degrees south. Ajde još jednom da vidimo to. Pazi sad ovo. Znači, pokazuje rukom, gledajte ruku njegovu, pokazuje sferna lopta je zapravo ceremonijalni pol. Znači, to je ceremonijalni pol. A sad gledajte njega i ruku. Gde su zgrade? Pita, ok, možda su ovde iza kamere zgrade. Već nema tamo nikakvih zgrada. Ove zgrade, pita se gde su. Dobro. Sad će on još nešto tu da kaže. So what we have over... Ha? Ha? Ha?
Znači, ovo je ceremonijalni pol. I okrene se i pokaže tamo. A tamo je, tamo gdje vidite onu zastavu, je tamo je pravi pol. To je geografski pravi južni pol. Jel se sjećate koliko je bio udaljen? Se sjećate koliko je bio udaljen ceremonijalni pol od geografskog pola? 131 milju. 131 milju, preko 150 km. Ops, okrene se i tamo, vidite onu zastavu? 131 milja. Eto, nisam mogao, morao sam. Izvinite ljudi, ali ono, hvala Paul on the plane. Ben, Taboo Conspiracy, thank you man. Awesome. Šta će američka zastava tamo sama na geografskom polu, a nema ni jedne druge? Ele, sad sam se verovatno izlupao koje kakve gluposti. Pa dobro, Max, to isto imaš ovi što su osvajali vrhove, pa su isto zabijali zastave, to je ono. To je malo kao nešto ceremonijalno, tako da se izrazi, znaš. A, ne znam, ono prethodno snimku smo imali prilike da vidimo da su bile u, ajde kažemo, kao u neki krug poređene zastave tih nekih zemalja. Ako se sjetiš ono malo pre, ovdje je samo evo... Da, to je pa, to je kad on kaže, evo nas ovdje na... Znači tu su, evo nas na ceremonijalnom polu, jel da? Evo je ovdje ova kugla i evo zastave Argentina, Chile ili šta je, Paragvaj, Engles, Australija, Norveška, a evo ovdje, jel ovo američka zastava ovdje? Jeste. Onda se okrene i pokaže iza sebe ovdje, vidite tamo zastavica, ona, to je geografski pol. A malo pre kaže 131 milja udaljeno jedno od drugoga. Jel ovdje vidiš ti 131 milju? Naš? Ludost. Čekaj da vidim, sam stavio u opis. To kako urađeno, vjerojatno urađeno tako da se tu nešto smuva, ko zna šta, ne znam pravo ti kažem. Šta se tu radi, jel očigledno ništa tamo nema logike, znaš. Očigledno da ništa nema logike, ali da je, eto, Amerika uvijek taj glavni policajac za sve to, tako da... To što ona zvanično nije možda vlasnik te teritorije, to ne znači da ne može da radi što hoće, znaš, tako da ne znam što. Ne, i vidiš, recimo, Robert piše, bila i hrvatska zastava na južnom polu, na onom ceremonijalnom, da, vjerovatno, ne bi me čudilo, pošto evo i američka je, američka nema teritoriju, Amerika nema dole teritoriju, kao što smo vidjeli malo pre na onoj mapi. A imaju svoju zastavu, možda su zastavice koja nacija je došla dole, zvanična ekspedicija, nije bitno. Možda ko je dao pare neke, nije uopšte bitno. Ali kad odemo na geografski pol, samo je jedna zastava. Pa to ti kažem, to pokazuje ko je, ajde kažemo, ili vlasnik ili taj glavni budžet, znaš. Tako da to je to. Mogli bi, setio sam se... Goga je imala pitanje. Goga, hoćeš da nam postaviš pitanje? Mislim, malo je bez veze meni da postaviš pitanje, ali evo, Bob je tu. Evo, čekamo onda pitanje od Goge. Ostavio sam vam ovo u opis, pa pogledajte sve Taboo Conspiracy. Evo, sad ponovo izbacuje na ovaj drugi kanal. Prijavite se kod njega i pogledajte. Super su mu videi. On ima onaj 1:35 minuta sve o putovanju preko Antarktika. Da, neko je govorio kao prvi čovjek koji je preleteo Antarktiku je čovjek koji kojeg stalno spominjete, Admiral Byrd. Ja koliko se sećam iz priče Admirala Byrda, oni su leteli dole i bili su srušeni avioni i pobegli su odozdo. Tako da niko od njih nije preleteo Antarktik. Uzela sam fotoaparat s filterom i promatrala sunce. Zalazilo je i ujutro izlazilo kad sam se probudila i cijelo vrijeme je iste veličine. Kako ako se udaljava od nas? Ne znam, Goga. Nikako, slušaj, nikako, ali moramo jednu stvar da razumemo, a to je da svi svjetlosni izvori, ta veličina
koju mi prividno vidimo, to je od ocije. Znači, evo, Dobe, samo da ti skratim muke. Ona je gledala kroz sa filterom. Znači, nema ocijaja. Samo se vidi tačka. Da. A dobro, ako je s filterom gledala, ovo je opet... Ne znam, ali u svakom slučaju, ako je stalno bila iste veličine, to nešto nije u redu. Znaš, nešto tu nije u redu, očigledno, zato što znamo iz iskustva da nikako nije to slučaj. Možda bude da je neka, ajde kažemo, trenutna anomalija, ko što mi pričamo, ono vezano, dosta smo pričali zadnjih emisija o mjesecu i tako dalje, o suncu možda nešto manje na ovih zadnjih par emisija. I ne znam kako ona to izmjerila, da je to bukvalno identično, znaš, to je isto baklava. Ja da vam kažem jednu stvar, htio sam nekako da kažem pre još samo pitanja, isto za kraj ove tematike vezano za južni pol. Ako mi ne možemo da izmjerimo, ljudi moji, koliko tebi tlo pod nogama potone, da li je to 1 cm, da li je to 10 cm ili je pola metra, onda kako može neko da zna tamo da li je na 60. paraleli ili ne na bilo kojeg. Znači, nemamo mi tako precizno uređaje i nemamo, vi uvek da bi nešto merili mora da imate nešto sa čim se to poredi, sa čim se da možete da izvršite to merenje. Ukoliko to nemate, vi niste u stanju da izvršite nikako precizno merenje. A to što putem raznih čiribu, čiriba, je moguće ipak približno utvrditi sa manjom ili većom da kažemo preciznošću nešto, to je nešto sasvim drugo. Tako da ovaj video kad je on rekao 60 taj podeo gdje negdje ovoliko onoliko udaljen, meni nije ni jasno ni kako on do tog zaključka mek došao. Kako on to došao? Gdje imaš ti iscrtano gdje na toj 60. Paraleli, kako se zove da je to 60. paralela, mislim, i on tu malo, ja ne znam kako je on to tako opisao. Ovo drugo što je rekao, tu se stvarno slažem sa njim, apropo samih tih, gdje se nalazi, ajde kažemo, geografski, pa onda taj vjerojatno magnetni, pa onda taj treći, kako ga zovu, pol i tako dalje i tako dalje. Ali ovo kažem, stvarno ne znam, to jedino koga, ako stvarno si tako videla ili video, jedino da to snimiš pa da dokumentuješ pa ćemo razmotriti, znaš, sve je moguće. Ništa ne treba unapred odbaciti. Dobro, pa sa druge strane, da? Samo jednu potencijalnu stvar da kažem, Goga, ako si pratila ili pratio, ne znam, muško ili žensko, Max, ovo što pričamo o veštačkim suncima, da to nije nikakva bajka, nego da je to realnost i da se to već dešava. Tako da, ko to zna, da li si ti gledala u pravo sunce ili je to nešto što je već veštačko? Znaš, zato kažem, najbolje je da ako možeš, imaš mogućnosti, možda da to dokumentuješ, uradi, pa ćemo probati da izvidimo. Ispitamo, tako da kažem. No, pa dobro, ljudi gledaju kroz filter sunce i uglavnom sve komentare koje sam ja čuo, ljudi koji gledaju kroz filter sunce, ne menja im se veličina. I Gogo, nemoj tako, odmah sam ti odgovorio, ne znam, to je isto odgovor, je li tako? Iskren, bolje da ti kažem ne znam nego da pametujem nešto, lažem. No. A pričali smo neki dan o tome i u stvari došli smo do tog zaključka, pošto kao zalazi sunce, međutim ja kažem, sunce se udaljava i sve se spaja u tačku, u horizont, no? I od ozgo i od ozdo. Sve se utapa u to. I kad ode dovoljno daleko i postane dovoljno maleno, nestane iz vidika. E, ali zašto mi vidimo da zalazi? Ovo nije sunce. Sunce je, što kaže Goga kroz filter kad se gleda, sunce je manje od ovoga. Ovo je osijavanje kroz našu atmosferu ili ja, ne pitajte mene. E sad, sunce se udaljava, udaljava, udaljava i to osijavanje, čak znamo, nekad prestane da bude krug. Jel vidite? Kako se dole nastaje ona vertikalna kompresija. Ako se sećate zgrade, evo da vam pokažem ovako,
ako se sećate, gledali smo zgradu u daljini preko uvale jedne na moru i gornji spratovi su bili normalni i kako smo išli na dole, sve su bili uži, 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 uži. Gornji normalni, a donji ono, tri sprata stane u jednu liniju sprata, koliki je stvarno. Znači, dešava se vertikalna kompresija u daljini, naročito na vodi. I ovaj, tako da ovde, ako vidite u ovome, evo da vam šerujem ponovo, to osijavanje, bukvalno mu se dešava to. Dole ta distorzija, vidite, gore i dalje imamo tu kupolicu zakrivljenu, a dole više nije, nego je kao ravno. I kad ode toliko daleko, zamislite vi tamo na 200, 300, 500 km, neka šar planina, Durmitor, i to sunče ko zađe za te planine isto tako. Ode tamo daleko, planine nam budu ispred, budu višlje od toga što je tamo iza. E sad, ja lično nikad nisam posmatrao sunce kroz filter, što kaže Goga, i da vidim tu tačku koja nestane, ono, koja se toliko smanji u daljini da nestane ili da zađe za nešto. To nisam majke mi video. Ali ne znam da li me razumete, ali evo, puštam ovaj video, vidite vi kako to se deformiše. Kaži. Na globusu ili na ravnoj zemlji ima puno logike da se veličina sunca u toku dana menja. Razumeš me, zbog prelamanja, zbog svetlosti, zbog svega. Pa čak i na samom globusu, šta ona misli, da će uvek biti iste veličine, ma nema šanse, bre, kako da ti bude iste. Kad zraci padaju pod različitim uglovima, drugačije se prelamaju i tako dalje. Znači, to je nemoguće. A da ne spominjem još druge stvari, kao što je vlažnost, gustina vazduha i tako dalje, i tako dalje. Znači, ja znam o čemu pričam. Tako da, to što je videla, kaže ti, da li je to liče noći ili se stvarno tog dana tako nekako potfilo da je veličina bila približno ista, ja ne verujem da ona laže, pretpostavljam da govori istinu to što kaže, ali kažem, za to onda opet treba potražiti dokaz i objašnjenje zašto je to tako bilo. Da, objašnjenje u stvari, da, ja ne znam, jer dokaze imamo, ja sam video videe kroz filter i stvarno video sam i neke koji kao menja se malo, međutim to je to toliko malo da ne znam da li da kažem da menja se ili ne menja se, ja sam tu neutrala, ne znam, nisam siguran. Ali kažu i izgleda da se ne menja veličina kad ga gledaš kroz filter. Wolfie 60-20. Koliko ga dugo gledaš, o tome se radi. Koliko dugo ti posmataš to sunce da ti se on ne meni. Nemoguće da se od izlaska do zalaska ne promeni veličina, to je nemoguće. To odpišite u startu. Ako ste gledali možda par sati, tu mogu da kažem da može se desiti da bude zanimljivo, pa da odiste da se uopšte ne primeti nikakva promjena. Ali od jutra do mraka to je nemoguće. Evo, bez filtera, s filterom nema veze uopšte. Zato se, ako bi se zemlja obrtala, opet stalno imaš drugi ugao prelamanja svetlosti. To je nemoguće. To je teoretski nemoguće. Mislim da sad ne kažem da nekog lupeta ili ovo, kažem, moguće možda da se desi, ko zna zbog kakvih okolnosti i ovog onoga, ali ali to onda izuzetak. Pa. Ovo mi se sviđa, Bobe. Ovo mi se sviđa. To je konverzacija, ljudi, viš, evo sad i Goga kaže, mijenja se i kroz filter isto malo zbog toga što je filter uvijek isti, a gler se menja kroz atmosferu, ovo sad drugo pola, nemoj, to je previše za mene, Goga, ali vidiš, to je to što ja isto kažem, izglasem ipak malko menja. I dobro, to je to, kad je ono osjavanje, onda se menja, onda je razlika veća, a ovo kad je malo, onda je razlika manja. Ne znam, ne znam ljudi, ali eto, vidite, ima nečega, znači ipak se menja malo. A ako je to vrlo daleko, onda to malo je značajno. Ali dobro, ali nećemo sad ovako ili onako, jer nismo baš sigurni, ni Bob, ni ja, ni vi u četu, očigledno ima ipak nekog pomeranja, no. Da, ne znam, ali Goga je fakat gledala, ne znam da li čitaš čet, ali gledala je 5 sati. Ne, trenutno ne čitam, ranije sam gledam tako kad ima prilike pa bacim pogled na čat. Večera sam eto voljen da bacam pogled,
Slažem se, slažem se, ona je sama onda rekla ovaj, i sa tim se slažem. Sa tim se slažem, znači da u nekih u roku od 5 sati taj ovaj, razlika u veličini možda bude apsolutno skoro zanemarljiva. Znači, to je okej. To je okej. Evo, podelit ću vam i ovo u opis. Takoc. Dobro. Joj, kako sam ja umoran, Bobi. Ja bi najrađe ono zatvorio i išao da spavam. Ovaj... E, onda tako pušti pomalo ovaj te malo duže vide, pa možemo nešto odgledati. Naravno te što neće imati problema oko autorskih prava. Ajde ovo na brzaka da rešimo, pošto ovo je, pretpostavljam da su ravnozemljaši gledali ovo. Da, izvini me, ovo evo i ispomoć za tebe, ovo je ono što sam predložio, pošto smo samo nas dvojica večeras tu, ovo slobodno ako neko želi ovo da uđe, ovo neka uđe, pa je to neka malo pomognu sa svojim ovaj, mišljima, komentarima i tako dalje. Može, da, pa evo sad ću da pošaljem link, pretpostavljam ono, da, ne znam, vidiš, ne znam gde je Vesko, verovatno i dalje ono na poslu, dobro, Sandro je na godišnjem, Moke kažeš da je verovatno na nekom putu, baš nam se poklopilo i Žoržo naravno radi, ali vidim Lazar je tu, verovatno Lazar hoće da uđe, ne znam, Joci možda, ovaj, a podsjetim, molim te Viniju da pošaljem link za after, ako ne zaspi. Jedno malo da se našalim s Jocijem. Boga ti, taj slovenski se toliko promenio, ti pričaš neki tamo čudan dijalekat, ej, ono, bolje da pričamo na engleskom. A i mi smo malko zaboravili, vjerovatno, no? ima i toga, a i malo, znaš da je njegov ovaj, i nešto mikrofon ovaj, tiši, i onda jako mi je teško bilo da uopšte razumem šta čovjek priča. Aha, da, pa da. Tako da najlakše je na engleskom, pa ćemo mi to prevesti, pa ćemo nastaviti diskusiju ovaj. Da, nadam se da ti nas možeš dobro da razumeš ovaj na srpskom ili hrvatskom ili već bosanskom, na kom jeziku pričam. Pošto Mex to voli sve da umiksa ili ovaj živio na sve tri ovaj područje, tako da ono priča sva tri dijalekta. Ja sakam po makedonski to. A ne znam makedonski, ko za ni slovenački, naravno. Znaš kako se to dogovorilo? Ne bude bezobrazan, sakaš na da mi skakaš. Znam, Bobe. Ovo vam neću puštati video, jer ja tu ne vidim nikakav dokaz. Ali, nikakav, ali nemojte da se ljutite na mene, pošto ko sam ja. Naime, čovjek je leteo kod prijatelja u Mizuri i slikao je i snimao iz aviona. I sad, poredi fotografiju svoju iz aviona sa Google Earthom i kaže ne podudara se. Evo vidite, ovo je Google Earth i kao nešto mu se tu nije podudaralo. E sad, da li je pod istim uglom snimak na istoj visini? Ja ne bih mnogo ovome, čisto sam hteo samo da izbacim, da vam kažem, ovo je teško razaznati. Drugo, ovo su crteži. Oni kažu da jeste Google Earth, da su fotografije, međutim nisu sve. Ovo nije fotografija, kao što vidite, nego su grafike. Znači, oni su imali originalno grafike, pa onda malo po malo ubacuju fotografije, ali nisu svakde fotografije. Pa da, slavno. Da, ovo je mačak u vreći, je li tako, Bobe? Pod kojom je, na koja inklinacija kamere? E, to sad, ta teorija ovaj danas lažu i obmanjuju, to je jedna stvar, a druga je stvar da nije lako uraditi ljudi. Ne može se to lako uraditi, neko to smatra da je to sve egzaktna nauka, nije to toliko egzaktno, ovaj, kažem, tu postoje odlična doza greške koje se ovaj, normalno ovaj, provlači kroz sve to, ali ja sam puno više Max to viđao na onom kanalu, onog lika, ovaj, medija, kako ovaj, se zove onaj. Znaš onaj što smo dosta često govorili njegov ide, apropo aviona i apropo tih nekih stvari, ovaj, on je dosta to isto obrđivao u temu i odista da ono što Google Earth prikazuje i ono što vidimo u realnosti su dve različite stvari. E sad da kažem, samo treba tu biti konkretan i razdvojiti da li je to samo zbog tih raznih grešaka, što je nemoguće oslikati ono
kao što je i dan danas, iako da možemo sve sa kompjuterom, ipak ne možemo. Ili očigledno određene stvari namerno, da kažemo, lažiraju, to je sad drugo pitanje i to ne bi ovom prilikom o tome. Da, upravo si, ovaj video i jeste od Enslaved by No Media. Eto, vidiš. Da, da. Evo, vidiš, oni porede kako je ovo na Google Earthu manje nego njegova fotografija, ali opet, zoom, objektiv, visina, inklinacija. Teško. Gledaj jednu stvar, ja ne znam koju on kameru koristi, koliko on ima dobra ova sočiva i tako dalje, a pod broj 2, ta svetlost prolazi kroz to zakrivljeno staklo od prozora na avion. Tako da, tako da i on nema tu pravu sliku, znaš, zato vrlo je problematično, tako kad razmatramo neke stvari. Evo, pazi, to je duplo staklo, znaš kako ono kod aviona, to je duplo zakrivljeno staklo. Da, da. I ono je da kroz to vidi realnost, mislim. Ne znam šta da kažem. Dobro, stavio sam vam link u opis, definitivno, svakako, pa pogledajte, no, ako neko nađe da je on to dobro izračunao, da, javite. Ja bih evo dao savjet Enslaved No Media, mada nek se to postavio, možda i napišem u komentar, ako to želi, onda da lepo iznajmi kako se zove, mali onaj avion da ga vodi, pa da otvori prozor, pa tako da slika, ili eventualno, pošto kod vas u Americi isto ima i tih balona, najbolje bi možda će bilo balonu da preleti pa da to oslika ili čak sve snimi. Pa onda da upore. Bravo, da. A da. Da, to je dobra ideja. A no, eto, hteo sam samo to da adresiramo, no. Gde je to? Je to ono što je lepo Žoržo pre nekih pola godine, godinu dana, kad je ono rekao, kaže, kad je ubeđivo ljude, ne zato što je hteo, mislim, da ih laže, nego što je odista verao da je to tako ko što on onda mislio, znaš. Ne sada da li je tako, ovako ili nekako treće, to je nešto drugo. Tako ajde, i ovdje kaže. Da, izvoli. Kad smo već kod tog sunca i meseca, ajde da pogledamo ovo što nam je podelio Joci neki dan. Hvala Joci za ovaj video. Venera kako se ponaša, neko snimao Veneru, sad ćete da vidite. Evo im je brzina na nula. Još se nije ni otvorio video. Ovo je sunce. Aha, da, ovo je sunce, ali sad će Venera da prođe ispred sunca. Evo, puštam. Ovo smo gledali u ponedeljak, ja mislim, na radaru. Ovde gore, evo je Venera, ide gore, ako vidite, pa ide na dole, evo ide sad dole. Kao po valu da ide, jesno. Aha, sad ide opet gore, gore, opala, pa onda dole, dobro, sad te brzine, ovo je timelapse. Op, idemo gore, pa dole, pa kako to Venera ide gore, dole, idemo malo gore. Malo dole. Ops. Vidite vi to? Ali Max, kako to ide? Ovo mi ima logike. Znaš, ovo mi ima logike. Ali ono što smo pričali, apropo nazovi gravitacije, znaš, kada telo očeta, pa je malo dalje, malo bliže, malo dalje, malo bliže. Ja sam postavio pitanje i konstataciju dao. Koja je ta sila? Koje može da kad nešto ode dalje da ga privuče opet. Razumeš mi, nije isto da li te privlačim na 5 metara ili na 6 metara. Da me shvataš? Ovo sa ovim kako bi stvari nije jasno kako se ono zove. Ovo ima puno više smisla. Znaš, da telo kruži tako da ta džepovi, da. I sjećamo kad smo pričali, spomenuli smo neke ove gravitacione džepovi. Ovo ima puno više smisla. Ovako da se kreći ukoliko ta gravitacija odista postoji, u tom smislu, ajde kažem, kao što nam nauka otprilike predstavlja, nego da ide ono konstantno, znaš. Tako da, ne znam, meni ovo jezda je interesantno, ali kažem, ovo mi je nekako puno, puno realnije nego ono da ide nekom idealom, pa bez obzira koliko je to sad zakrivljeno i malo jajasto, malo ovako, onako, ovo mi je nekako
sasvim puno normalnije. Kaže Goga, ne znam kako vi to zovete, ali ima nešto što se zove gravitacija. Dobre. Pa i mi isto zovemo to gravitacijom. Znaš da ja nemam problem s gravitacijom. Vuče, bole tabani, bole leđa. Eks, nemaš problema sa gravitacijom što si imaš oko ja, znaš. Dobro, ti si malo više. Pa ne, u stvari imam problem s gravitacijom jer je osetim. Ne, ovi što imaju malo više stomake, ti baš imaju problema sa gravitacijom. Da, da, da. Da, vi, da, ja ne znam ovo, ja ne znam kako se kreće. Dragana nam piše da ovo nije Venera nego Merkur. Eto, može biti. Ja ni to ne znam, ni se petljam u to, ali eto, ovo neko telo ide malo gore, malo dole, malo gore, malo dole. Evo, Bobu to izgleda normalno. Eto, već sam ono manje zaprepašćen time. E, a pazite sad ovo, neki su rekli, a ne poznajete vi kako se kamera ponaša, apertura, ovo ono, međutim ovo se vidi, brale, tačno, vidi se pozadina kroz ovu crnu kuglicu, evo pogledajte. Ajde sad. Op, jel vidite, nije ono kao malo na početku, pa, to je, ovo je time lapse ljudi, znači svaka fotka, providi se. Tačno. Jedino ako ovo nije montaža. Pošto ja vidim ispod, on kad prelazi ovdje preko sunca, ja ispod vidim sunce. Tačno. Znači ovo crno telo nije čvrsto. Šta god da je, Venera, Merkur ili long play ploča. Uopšte me ne zanima, nije čvrsto telo jer se providi kad prođe i posle se providi. Evo vidite, tačno se vidi ispod, vidim kao ono dim i dalje se vidi ispod. Sad ćete ovdje manje. Upravo tako, ovo govori o tome da najvjerovatnije ta naša predstava o tim telima je pogrešna, znaš. Isto ja sećam, ono pričali smo to jako davno, iako isto one slike mjeseca, ako se sećaš Max, da isto pokazivao znake providnosti. Da, da. Pa da su... I ovdje, ovo sa filterom. Aha, kaži. Ne, da su određene zvezde ovdje sta vidjeli kroz sam mjesec, tako da je točno. Da. Da li su i to zvezde ili su to neke te mesečeve one tačke što ima, ove što svetle, jako je teško reći, jer ako je cijela strana zatamljena, da kako može tačka nekada svetli, znaš. Tako da, ako je. Da, misterijosno. A vidi ovo, Bobe, ovo je snimano isto to, ali sa filterom i ne ide gore dole. Ne ide gore dole. Kako sad to? Viš kako je sa filterom, ono, jasnije. Pa slažem se da je jasnije, ali filter ne može da ti ispravi nešto što nema logike, nema smisla. Filter spreči, zavisi kakav film, mi kažemo filter, ali ima solarni filter ti spreči blokirati do određene jačine svetlost, nego vidiš samo ono najjarkije, zato mi vidimo sunce, a ne vidimo ocijaj. Znaš, tako nekako. Ovi fotografi to znaju bolje. Ali ovo definitivno se vidi kako prolazi. Ne, na ovo crno na crveno se ne vidi baš nešto. Mada i tu se vidi, ali to nije baš nešto. Ali ovo kad je ovako zelenkasto, da, ovdje se skroz vidi. Ne znam, ko je ovo snimao, ne mogu da kažem o verodostojnosti ni jednog ni drugog snimka, ali ovo je malo pristup bilo interesantno. Svi do kako dobije neki kockast oblik. Kako se taj najviše, ajde kažemo, kružni oblik spljošćava. Pa se dobije oček ravne ivice, a ovdje se ko jaje dobije. Da. I baš se vidi ispod akcija. Tačno se vidi, ovo su fotke. Da. Bravo Joci za ovo, bravo Joci, svaka čast. To je ono što govorimo, da, što govorimo i što iz ove naše perspektive, ja ne kažem stvarno ako neko ako ima, ako postoje te letelice, da je moguće otići tamo pa vidjeti, ajde kažem, izbliza, tako da kažem, a možda se ispustiti, to je nešto drugo. Ali iz ove naše perspektive mi odista ne možemo da vrlo malo možemo da sa sigurnošću znamo šta je to tamo u kosmosu, šta su u stvari te planete, šta je sunce i tako dalje, šta je mjesec. Da.
Zato bi ja voleo, Max, da ako odista postoje ti vanzemaljci i ta napredna tehnologija što kaže da postoji da se krije ovaj tipa tih svemirskih letelica, čak i u posljedu, da kažemo, našem ovaj, i tako dalje, da se to obelodani, onda da vidimo šta je to tamo, znaš, a ne ovdje ovako ljudi da gube vreme, ovi gledaju astronomi, ovi tamo nešto trte, mrte i tako dalje, ne znam. Isto sam gledao ono kad smo zadnji put, isto u prošloj epizodi, ono kad smo prikazivali Hubble teleskop, jer sam ja to negdje sad nekom video isto ovaj video, mislim, to je smešno, ovaj, taj Hubble teleskop kao nešto tamo snima, to je neka niska zemljina orbita, šta on tu, kakva je to neka prednost, aj dobro, nema toliko ovaj tog gustog i zagađenog vazduha, slažem se, ali to nije ništa, a onda s druge strane, ko njega slika, znaš, sve te njihove slike što vidimo, sve je to očigledno nameštaje. Pa majkom, ono, ako imaju te razne rakete i te, evo, koristili su do nedavno i te, taj Space Shuttle, tako i neke druge letelice, pa i da vidimo original snimak, znaš, ono, što moraju sve da baš animiraju, ne znam, znaš. Teško je, kažem, doneti zaključak ako sve ovo što nam predstavljaju je sa vrlo malo doze istine, znaš, onda od toga nešto izvlačiti, jako je teško. Tako da ja se više uzdam u ove, ajde kažemo, amatere, tipa, ajde kažemo, naše Dragane, ovaj, ne mislim amatere u nekom povišnom smislu, nego ono, samo da rade ljudi iz ljubavi nešto. Ovaj, jer tu ne vidim razlog da bi neko nešto lažirao. Dok od svih ovih ostalih mase, ese, pese i druge smese, ovaj, jako malo im verujem, ništa. Da. E sad, boga mi 2,5 sata, mogli bi jednu muzičku pauzu. Ja krenuo već neku drugu temu, a mogli smo pauzu, jel da? Ajde, ali budi pripravo onda za ispad. Pa neće, valjda. Ja te žurem. Evo, ima danas sam video novi video od TV. Pa, ajde, rekao, što da ne. Pa dobro. Čekaj, stani, nisam. Može, nisam te još pustio. Da, nego da te upitam šta bi svojim našim gostima neko izrazio želju da nam se pridruži. Ja nisam pravo čat 15. Nisam ni ja pravo da ti kažem, ali evo sad mogu da pogledam ako neko hoće da uđe, mogu sad dok slušam ovu pauzu da vam pošaljem link. A ja imam temu sljedeću. Samo napred. Venčavajte se u familiji sa svojim bratićima, sestričnama, pa sad da popričamo malo o tome. To kaže Ben, naravno, ne kažem ja, pošto ja ne znam, nisam učio genetiku, ali vrlo je moguće da tu ima nešto što nam se krije. Čekaj da uključim ovaj share. Al Bundy, pozdrav, dobrodošao. E, to sam hteo da najavim čisto da ne uđu sad ljudi sa novim nekim temama, pa ne odradim ovo, jer voleo bi ovo da odradim, vrlo interesantno. Ajde, poslušamo ovaj video onda. Ajde, novi evo ja, ovaj, ne bojiš da se nadovežem, kaže, interesantno, kaže, možda zbog slučajeve toplote, kaže, tako toplote isparava, pa pravi, slažem se, ovaj, ima logičnosti, ali ako je vakuum, onda nema tu nikakvog brdanja, mrdanja, znači, to opet onda dokazuje da u kosmosu nije nikakav vakum, nego nekakav vazduh ili nešto je tamo isto. Ovaj, i onda takve stvari odista najboljša mogu da se ovaj, dese i dešavaju se. Ovaj, tako da to si u potpunosti u pravu. Znači, tu ja bi onda otpisao. Ja već u startu nisam verovao da je vakum. Ovaj, to je onda totalno ovaj, gluposti, treba sagledavati stvari iz tog ugla. Da. Bez obzira šta drugo kažu, ali vakum sigurno nije. Da. Da. Ništa, ajde pogledamo spot. Vidimo se za 3,5 minute. Ma iz početka, bre. Wondering what life's about and what it is.
always stressed about the world and all the hurt that it can bring. But God is by your side, so don't you worry about a thing. You feel like you're so far away, no one can hear your screams. Even when you're sleeping, there's no comfort in your dreams. You're living while you're learning, and the journey can be mean. But God has got your back, so don't you worry about a thing. Every day just keeps repeating as you're passing through the seasons. Always struggling with something, always battling with demons. If it's happiness you're seeking, just be happy that you're breathing. They say everything that happens to you happens for a reason. Some days will be hard, and then some will be even harder. There'll be times when you feel like you just can't take it any longer. But don't think of giving up, cause there's really no need to bother. Anything that doesn't kill you is making you even stronger. Life will rip you open and then pick you apart. You wish you could have known that's how it is from the start. But when you feel like you're alone and things get bitter and dark, just remember that you're a soldier. There's no fear in your heart. You're able and you're capable. Your strength is unmistakable. Your faith is so unshakable. The pain's made you unbreakable. Any situation that you're facing, you can make it through. God planned it to be that way the day that he created you. You're wondering what life's about and what it really means. Nothing's what you thought it was and nothing's what it seems. Always stressed about the world and all the hurt that it can bring. But God is by your side, so don't you worry about a thing. You feel like you're so far away, no one can hear your screams. Even when you're sleeping, there's no comfort in your dreams. You're living while you're learning and the journey can be mean. But God has got your back, so don't you worry about a thing. If you put your mind to it, you can be unstoppable. Accomplish any goal you set or conquer any obstacle. Nothing that you cannot do, no problem is unsolvable. Just keep on holding on to hope and anything is possible. Keep on moving forward and stop living in the past. Start spending every minute as if it could be your last. All your dreams you are pursuing, you could get there in a flash. I know that you can do it if you get up off your ass. Time for you to do what you were born to do. The future will have so much more in store for you. At times it might seem like God is ignoring you. If you keep on knocking, he will open up the door for you. This is the beginning, you will hit the ground running. The light that you envisioned, you can feel it now coming. The weight is lifted, you don't have to sit around bugging. God is with you, you don't have to trip about nothing. You're wondering what life's about and what it really means. Nothing's what you thought it was and nothing's what it seems. Always stressed about the world and all the hurt that it can bring. But God is by your side, so don't you worry about a thing. You feel like you're so far away, no one can hear your screams. Even when you're sleeping, there's no comfort in your dreams. You're living while you're learning and the journey can be mean. But God has got your back, so don't you worry about a thing. God has got your back, so don't you worry about a thing. God has got your back, so don't you worry about a thing. Kaže, odi, idi, Bog te čuva, tako da ne brini ništa. Eto. Poslao sam linkove Lazi, Giletu, ne znam je li još neko hteo da uđe, ali eto, Lazi, Gile, imate link, da vidim, ja sam ovo poslao. Ne, ovo ću vam sad staviti u opis. Evo ga. Obio si tu da nisam zakucao ja opet. Nisam. Tu sam verovatno, da vidim. Nisi, nisi. Zakucao ja tu, nego evo, pozivam ljude. Evo, a pošto je bila pesma, mutirao sam se, tako da evo, dok sam stigao da se odmutiram. Dobro. Kaži mi, Bobe, jest da sam ja ovo najavio, ali kaži mi, da li si u fazonu da pričam o ovome? Pa zašto da ne? Venčavanju, o brakovima u familiji. Znači, kažu nam da dolazi do genetske mutacije ako se pomešamo srodstvo. Znači, ako se čovek oženi sa svojom sestričnom ili sestrom, majkom. Nešto, da ti kažem, ex, apropo teme, nisam nešto volio za temu, sad ću kažeti koji je razlog, iz tog razloga što vrlo malo stvari znamo o tome, a sa druge strane, puno ti nekih faktora, apropo te krvne grupe, ti nekih novih, ja sam sad, gledao sam baš u četvrtak ovu Once Upon a Timeline,
Pa govori sad ti neki drugi faktori šta utiču na tu krv, pa na ovo, pa na ono, znaš. To je toliko komplikovano da tu stvarno treba da se razumeti i imati prave informacije da bi se moglo ovo i zaključiti što i kako nešto može ili ne može da funkcioniše, znaš. Da kažem ti, vrlo malo znamo o tome, možemo onako možda uzvet, znaš, ali ja ne bih tu ulazio u detalje, jer, kažem, stvarno nemam ni jednu informaciju da kažem da je sigurno da je povedljivo, znaš. E, okej. Okay. Pa, čuj, kaži. Ne, nastavi slobodno. Ben je, umjesto da krene tuda, šta mi znamo o genetici, by the way, Zec, ravna zemlja, pozdrav, dobrodošao, pošto i on isto nije genetičar, on je krenuo drugom linijom. Nama govore na sve strane, ne u familiji nikako. Međutim, non stop vidimo kako se vlastodržci venčavaju međusobno. I to samo ono što mi znamo. Ko zna, možda se venčavaju non stop u familiji. I nema nekakvih mutacija. Mislim, možda negde ima, mutacije se dešavaju sve vreme. Međutim, vlastodržci koji su najinformisaniji, zar bi oni pravili rizik znajući, jer oni su najinformisaniji, oni imaju sredstva za sve. Da li bi oni rizikovali toliko da se oni venčavaju u familiji, a znaju da je toliko štetno? To je njegova poenta. Jer mi vidimo stalno ove neke aristokrate, venčavaju se i nikakav problem. A nama kažu, ne, nikako, to je veliki problem. Baš? Pa dobro, znaš šta, što su oni međusobno da, ali sad to je pitanje koje je koleno i šta ovo. Ono, hoću da ti kažem jednu stvar, ima tih priča dosta, pogotovo kod su u Americi tih incesta, pogotovo zloupotrebe od strane očeva, znaš, tih malo pomerenih u stranu, ali nisam čuo da su deca rođene iz incesta imali ikakvih problema, znaš. Razumeš? Otac sa ćerkom, razumeš me, tako da, ne znam, kažete, meni je to malo škakljiva tema i više bi volio da kažem da verovatno su ljudi to iz nekih tih normalnih moralnih razloga, neke stvari nisu ulazili u to, bez da ulazimo sad u te neke genetske stvari, šta tu može da se desi, da li su deca normalne ili ne iz takvih brakova, to jest ne brakova, iz takvih odnosa, možda kažem, tu uglavnom i ne dođe do braka. Iz tog razloga, što kažem, vrlo bi onda bilo komplikovano. Ako si ti, ne znam, nekome brat, nekome otac, nekome ovo, ništa, kad se to sad izmeša, isprćeš ti i ujak, i sin, i teča, i ovo, razumeš što ti kažem? Znači, ne mislim da su to ljudi više zbog tih nekih normalnih, moralnih, stvari to radili, manje znajući tu neko, da kažemo, genetiku i tako neke stvari, mada ne kažem i to su ljudi vjerojatno tada iz iskustva, ali nisam siguran da to moglo da se utvrdi, da toga nije bilo nešto toliko previše, da su sad mogli da konstatuje iz takvih brakova ili veza ili čisto seksualnih odnosa da dolazi do poremećaja. Da, što kaže Nebojša, kako god, bolesno je. Da. Nego da pozdravimo Lazu. Zdravo, Lazo. Dobrodošao. Dobro večer. Ova tema je prilično zanimljiva i prilično dobra, iako je mnogi ljudi ne posvećuju uopšte pažnju. Moje lično mišljenje je to da jednostavno Bog nas je stvorio takve da budemo svaki unikat. Znači da ne postoje dva čovjeka ista. I u suštini, mislim da je taj glavni problem kod rođaka što ima nekih određenih sličnosti. I sad, te sličnosti nisu toliko strašne dok ne dođe preklapanje gena. Znači, taj gen, isti gen od majke, isti gen od oca, kad treba da se preklopi, tu se zapravo desi glavni problem. To bi sad normalno neki biolog mnogo bolje objasnio od mene. Biolog, znači ja bavim, čekaj prvo, Lazo, da te pozdravim, dobroveče, baš super je to da nam se i ti pridružio, da bude malo lakše u večerašnjem. Mislim, onda evo mi pregurali smo nek skoro preko 2,5, skoro 3 sata bez ikakvih problema. Ma da, mi znamo mi brbljati, nije nama problem. Kažem, tu je
je jako, jako teško ovaj doneti ovaj pravi sud. Kažem, ja se vraćam na ovo neku ovaj više moralnu, kako bi rekli, ljudsku stranu ovaj toga, nego te neke stvari druge. I kažem, u tome stvarno, to samo ljudi koji se možda tom tematikom baš bave, pa kažem opet, i u tom pitanje isto bi ja postavio verovanje ko ovo NASA, što nas laže ili druge neke ove institucije, tako da odista ne znam. Pa kažem, ovo što sam čuo, čitao, video, rođenim očima, kažem ti, u incestu nikakvih problema nije bilo, decu bila sasvim normalna. Da, da, da. Viš, Nebojša Tošić opet piše ono što ja kažem. Potičemo svi, znači kažu nam, većina ljudi veruje u, to, u Boga i, u, i čak mnogi ljudi veruju te sve te spise, no, u Bibliju, Kurani. I piše nam, ja sad ne znam opet šta piše u Kuranu i u Vedama, ali Biblija kaže da potičemo od Adama i Eve. I eto, to ti opet, to opet ima smisla sa ovim, znači Adam i Eva i posle toga, znači sve je incest. Ako, sve, ako svi potičemo od Adama i Eve, mi smo svi deo te familije, te porodice. Mi smo svi deca Adama i Eve, znači svi smo jedan veliki incest. Max, imam, čak i da te ispravim, ima još jedan gori problem. Što ako je bio taj potop, a gotovo mislim da se svi slažu da je bio, iz potopa, iz Noeve barke su izašli Noa, njegova žena, tri sine i tri ćerke. Znači, bukvalno, svi ljudi su posle od tih, postali od tih osmoro njih ljudi. A eto ti, po drugi put, da, da. Da, po drugi put, da, da, da. Da. E sad, ako, vidiš. Da, sve je to pitanje, naravno, naravno. Izvini, također sam jako često imao puta prilike da čujem da su mnogi ljudi tražili, ne znam da li istina naravno, da su mnogi ljudi tražili blagoslov od sveštenika, od ovoga, od onoga, ne znam tačno samo koga sve, i da kad su dobijali takav blagoslov, da su bukvalno, znači, rođeni brat i sestra mogli da budu otac i majka nekom detetu, i to se dešavalo. I da to dete bude normalno. E sad, što kaže, kome je to više poznato? Viš sad, ako je istina da svi potičemo od Adama i Eve, onda ovo ima smisla. Znaš, on možda stvarno je bolje kad smo ono, kad se ukrštamo u familiji, Pa nas onda kažu ne, nemoj tako, to ne valja, da bi oni bili najpametniji, najrazvijeniji, a ne običan narod. Mislim, ne, kaži Bobe, vidim da si krenuo nešto. Da, prvo, nema smisla, nismo svi potekli nekako Adama i Eve, to su budalaštine, a drugo, ukoliko određeni pojedinci, imaju neke specifične osobine, neću da kažem moći, ali neke osobenosti koje su, da kažemo, nadljudske, ne u smislu da možda pomer neku planinu ili ovo ono, ali da imaju neke možda, da su za klasu inteligentniji, da li imaju neku mogućnost da nešto čuju, vide dodatno što mi ne možemo, ili bilo kakva neka druga osobenost. Oni žele da to ostane u slopu njihove, kako se zove, familije, razumeš mi, iz tog razloga, kako se zove, oni nastavljaju dalje da se međusobno uzimaju, odnosno venčavaju žene i udaju, što kažem opet ima smisla, a sa druge strane da se nešto loše ne provuče, neki loši gen, jel, daj da budemo iskreni, nismo nastali svi od Adama i Eve, prva stvar, druga stvar, ko zna koji narodi, koji pojedinci i tako dalje, šta sve imaju u svom genetskom materijalu, jer evo, Max, malo moram da se osvrnem i na onu našu misiju što imamo ponedjeljkom, apropo tih vanzemaljaca, očigledno je da se taj genetski inženjering nad ljudima sprovodi najmanje desetinama, ako ne stotinama, hiljadama, pa možda i milionima godina. Od strane samih nas ljudi, od strane vanzemaljaca i ko zna još čega, znaš. Tako da, te neke neuspele slučajeve tih nekih, da kažemo, genetskog inženjeringa, oni jednostavno neće doći u kontakt sa tim, da shvataš. I to ima po meni jako velike logike. Ko što ti nećeš stavljati neki pokvareni deo u svoj kompjuter
ili neki deo koji nisi siguran da radi, jel tako? Ovo i dok se ne proveri da je totalno ispravan, tako i oni neće da dopuste da nešto im ovaj se provuče. Da li me razumeš? Zato što ti nećeš moći to dostiš kod deta možda dok je još mlado, dok je ovo, dok je ono. I ko zna na kojoj generaciji to može da se ovaj tek, ajde da kažemo, ovaj ustanovi. Iz tog razloga kažem njima ovo sigurnije i ja verujem da je, kažem, to posvetiti. To, kažem, plus taj deo da možda imaju nešto što većina drugih ovaj nemaju i da žele to da zadrže. S jedne strane zbog svoje koristi, a iz druge strane možda i kao, ajde kažem, svoja vrsna sebičnost. Mada, da pogledamo još jednu stvar šta je tu interesantno reći, ovaj, bilo je dosta, ajde sad ne znam, umjesto reći popiladi koju lepšu reč da kažem, ajde kažem, ovaj, bez brakovne dece, tako da se izrazim, znači ili dece pored braka, ono vam, mislim, sa strane, što se kaže, ovaj, evo i jedan, Hitler je bio jedan od tih, jel tako, pa puno još drugih su bili ovaj toga, tako da ono, znaš, to je interesantno, vidimo da ti ljudi u suštini imaju tu neku ovaj dodatnu nit, da li im i oni s jedne strane omoguće, to je opet vrlo verovatno, znaš, Max, ali da li isto imaju te neke određene osobenosti ovaj koje nisu svojstvene ovaj širokom delu ovaj populacije, kaže stvarno ne znam, to treba stvarno se tim pozabaviti, ali tu moraju stručnjaci da rade na tome, a s druge strane ko će dati od tih koji su uglavnom svi neki vlastodržci i na visokim položajima da sad ti nešto tamo njih ispituješ, znaš, tako da mislim da od toga nema ništa. Eto. Evo samo da... Ajde. Ja pratim kako pričaš, kad osjetim kad završiš rečenicu ja onda uđem, a ti uvek imaš još jednu. Ajde kaži. Samo izvoli. Nebojša kaže, ne slažem se, ovo što pričaš je čista budalaština, rekao šta sam ja to pričao, kaže, pa ovo što je incest možda okej. Ne kažem ja da je možda incest okej. Ja samo kažem. Ljudi koji veruju u Bibliju kažu da je incest okej. Znači, ako potičemo od Adama i Eve, društvo, Biblija je veliki incest. Znači, ne kažem ja, nego kažem, poredim, znači, ako Biblija kaže da to je incest okej, sad kažu, setio se Bog tamo nakon 14. dana, onda je zabranio. Pa, mislim, kakve su to priče? Prvo je dozvolio, onda posle je zabranio, nije bio siguran. Kakav je to svemoć? Da. Nemojte tako, ali ovo da vam kažem, ako je dozvoljeno, ako je u Bibliji incest okej, ako to pruža genetski nešto čoveku, onda to ovi vlastodržci znaju. Ja sam iz te perspektive rekao da ako oni znaju nešto što mi ne znamo, onda je možda to tako. Izvini Max, znači u redu, ljudi, Biblija nije u redu, Biblija propagira incest, Biblija je pogrešna, u redu, pogrešna je, a šta ćemo sa vladajućim klasama, i oni su sve pogrešne, znači sve je živo pogrešno, samo smo mi pametni. Dobro, treba stati malo čovjek da pogleda malo širu sliku, a ne samo Biblija je pogrešna i kraj priče. Pa da, to i radimo, evo, gledamo, znaš, jer u Bibliji je okej, incest, evo, posle nakon 14. dana nije, nama kažu to, evo, malo pre prikazali su ovde mapu u Americi, čak i ono federalni kriminal da se, evo ovde, šta kaže, kriminalna, ovaj, offense, kako se kaže, kriminalno je, evo, u nekoliko ovih država da se venčaš u familiji, zabranjeno uz iznimke, ovde je dozvoljeno sa nekim rekvizitima za iznimku i u plavima je dozvoljeno bez ikakvih problema. Pa razmišljam u tom pravcu, znaš, ako su nam, jer nama, znači ja, mene ako pitate incest, ma ne, to je mislim bolesno, što kaže malo pre ko napisa Nenad, bolesno, ali to je opet ljudi kako su nas odgojili. Zamislite da stvarno, Marko Mare, pozdrav, zamislite stvarno da nam je bolje, da bivamo bolji, da postajemo bolji ako se ukrstimo u familiji, a vlastodržci nama to ne daju,
I zato su nam pustili buvu, e, to je protiv morala. I tako nas od vajkada obrazovali. Iz te perspektive, samo ono, ne budite naivni, razmišljajte. Ajde, ajde da se informišemo sa genetičarima, pa da vidimo koliko to stvarno ima smisla, no? A moral stoji, mislim, kako smo odgojeni bili, takvi smo odgojeni, to normalno, svima, da ne kažem većinim, svima nama je to on, van pameti, incest, no? Ali eto, čisto daj da razmislimo medicinski, da klinički, da li ima nekog smisla, da li su nas možda skrenuli s puta. Samo to sam ja govorio. Max, izvini, pa ako je incest van pameti, mislim, ne kažem da je dobar, ali tek onda je ubijenje, mislim, van pameti, svaki. Pa gledamo ubijenje na TV-u svakodnevno, znači zasuti smo na svakom čašku. Eto, samo, mislim, ono, mala jedna, da kažem, paralela. Što ne bismo smeli. Ljudi, to bi trebao biti program za samo određene ljude koji se odluče posvetiti slučajno, znači, toj tamoj strani ljudske psihe. Majak, to se širi na kilo, na ton. I onda pričamo, a incest ne valja, znaš. Samo nešto vas prekinem. Opet su čuli ste malo glavne teme. Nije problem u fizičkom nasljeđu, to je, da kažem, ta pokolenja koja se rode, bebi i tako dalje. Nego je problem je moralne i negdje drugih, načela. O tome se radi. Znači, nije problem to što će se, da li se roditi normalno dete ili će biti nenormalno. Toliki koliko takve stvari nisu normalne. O tome se radi. Znači, to je glavna stvar u celoj ovoj priči. Tako da ta Max tvoja konstatacija da nam ne daju da se demorališemo, ne nasuprot, oni to forsiraju. Razumeš? Tako da kažem ti, kod tebe u Americi na stotine sam primjera čuo toga. Na stotine. Posljednji je bio onaj gdje su se dva gospodina dogovorili da jedan drugome ožene ne punoletne ćeri. Mislim, to ako nije bolesno, ja ne znam šta vama je bolesno. Što kaže naš narod, samo da se našalim i nadam se da me cigani neće, odnosno naši Romi, ili kako se to već sad kaže, neuvredljivo, neće pogrešno razumeti, to niko cigana nema. I oni ljudi imaju svoje moralne načela i toga se drže. Znači svaki jedan narod se drži tih moralnih i bilo kakvih drugih, kako ćemo ih definisati, načela, i ne odustaju od toga. Znači, ja nešto kažem, izvrtati to je ono čist satanizam. Ne znam šta drugo da kažem. Da, slažem se, Bobe, naravno da si u pravu, ali fakat stoji činjenica da je moguće, znači, tražiti blagoslovi, bukvalno ženiti svoju sestru ili svog brata, mislim. Što opet dođe sasvim nelogično, ne znam, mislim, gluposti. Kada čovjek misli da nešto zna, onda samo pokaže koliko ne zna. Da. E, Goga opet, vi nekad malo uzmete Biblije, malo odbacite. Čuj Goga, neki veruju, ja ne verujem uopšte. Ja ne verujem uopšte u Boga. Uopšte. A kamoli u Bibliju, Kuran ili, meni je to, probao sam da ih čitam, nema mi nikakvog smisla nakon prve stranice odmah. Znači, prva rečenica s trećom rečenicom, s petom, nema nikakve veze. Meni nikakve, ja ne mogu, ne mogu. Zamolio sam da mi ljudi objasne, niko mi nije objasnio. Tako da, Goga i ostali, svako ima svoje mišljenje, svoj pogled na svet, no? Neki gledaju na Bibliju, neki ne gledaju. Dragana nam je poslala neke fotke, cenim da je to pametnije da pogledamo. Kaže Dragana, čekaj, kako si napisala Dragana, slikala sam sunčeve pege koje pokazuju da su pege u stvari rupe na suncu. Hajde da pogledamo to. Gago, šta nam možeš reći o tome? Da vidim. Da, mislim, stvarno ono izgleda ko rupa. Čekaj da vidimo dalje. Ja sam samo hteo, Max, da ti skrenem pažnju
na tu logiku čitanja i razumevanja. Recimo, što se meni lično desilo? Imao sam priliku da mi čovjek kaže, ja ne volim mnogo da idem po gradu, dosadno mi i brzo se umorim. I onda ne prođe ni minut, kaže, ja ne volim ni kući, kaže, da sedim, dosadno je strašno, ubi Bože, ubija me, kaže, kući. I ja onda gledam, čekaj, dalje ovaj čovjek lud, razumeš šta hoće da kaže, ne voli u grad, ne voli kući, pa gde ćeš, razumeš, staneš i razmišljaš šta čovjek hoće da kaže. Jel znaš odgovor, Max? Ne. Hoće čovjek da kaže da strašno voli da pije i da voli da zema po kafanama. Pa ne voli ni u grad, ni u kuću, samo moj kafana zanimljiva. Bravo. To da kažem, neki put kada čuješ neku dve suprotstavljene informacije, ne znači da jedna drugu pobijaju, samo da postoji treći odgovor, mislim, to ono, treba razumeti. Što mnogi ljudi kada čitaju Bibliju ne razumeju. Da. Ovo stvarno može da izgleda kao rupa. Baš interesantno, Gaga. Više, trebamo, jako polako ovo radi. Ajde. Meni to sad kad nogo zoomiraš, meni to liči kao na onaj sneg na televizorima, onim starim. Da. A stvarno vidiš, ima kao malo svetlija mrlja, pa tamnija, pa unutra ima neki dezen. Da. Može biti rupa. Pa da, ne znam. Hvala, Gaga. Da. Da, vrlo interesantno vidi ovo. Ajde, izumiraj. Možeš ti to. Aj ga znaj, no, daleko je to. Ne znamo ni koliko daleko. Dobro, hvala Gaga. Čekaj da vratim ovo. Pre nego što prikažem sve adrese. Iz adresara. Dobro. Ok, gde ćemo dalje, ljudi? Znači, nećemo više o ovome. Da, ne znamo šta, ko zna to. Incest, za sada... Fuj, nećemo to. Amoralno. Jesam upisao ja ovdje DTV muzičku pauzu? U suštini, ukoliko nema potrebe, to treba izbjegavati. Jer da bi se ljudski geni mešali. Ali kažem, znači, može se zamoliti za blagoslov i kada se primi blagoslov, takve brakovi, takva deca se odobravaju. Znači, budu sasvim normalna. Ali samo posle blagoslova, znači ne može, tek tako. Koga blagoslov? Ko će ko daje taj blagoslov? Objasni mi to, ovaj laž. Kad bi ja mogao sve da znam, to bi bilo mnogo lepo. A da ti kažem, kako možeš da kažeš blagoslov? Koga blagoslov? Od Boga, Bog sigurno neće dati blagoslov, da ako postoji za tako nešto. A to što će ti neki papan ili štapan ili niži pop dati, to je nešto sasvim drugo. Ili neko drugi, ne znam na koga misliš. Tako da, ne znam, malo me ta reč blagoslov iziritirala. Iziritirate, znam. Da, se malo našali na tu temu, ko voli neki izvodi, znaš. Šta drugo da se kaže, znaš. Nego kažem, taj što se ruše te neke pozitivne moralne norme i zato što sve postaje normalno u ovom društvu. To što je neko za nekoga normalno, neke za njega normalno, ali to ne treba da se propagira kao normalno i moralno. Slažem se, naravno. Pa mi smo, mislim, ljudi, svako je unikat za sebe. Znači, bukvalno, naći ćeš da je svakom čoveku nešto normalno što nekom tamo drugom nije normalno. Znači, bukvalno, i sad ti naspram jednom čovjeka da praviš cijelo društvo da se tako ponaša, mislim, to je čist promašaj, ali ajde.
zato imamo da je normalno sasvim biti peder, što uopšte po meni nije normalno, ali... Da. E, Živojin Sekulić pita kako je po vama teistima nastao život na zemlji? Joj, nemam pojma, Živojine. Mi ono do pre 3-4 godine je bilo to, kao Big Bang, kad sam počeo da razmišljam glavom, a ne samo da uzimam zdravo za gotovo šta su me učili u školi, onda sam shvatio da taj Big Bang nema smisla. Mislim, u startu možda ajde to, pošto ja ne znam kako to, ajde, ako mi neko kaže najverovatnije to, ajde, ok, najverovatnije to, nemamo drugo objašnjenje. Međutim, ja sam vam objašnjavao više puta, posle te inicijalne eksplozije ništa ne mogu da objasnim. Jer posle te eksplozije u vakumu, gde nema otpora nikakvog, sve te čestice iz eksplozije bi trebale da idu, da se šire i da idu u istom pravcu zauvek i da ubrzavaju sve vreme. Ta inicijalno ubrzanje nikad ne posustaje, jer nema šta da ga zaustavi. Znači, brzina se uvećava sve vreme i pravac ostaje isti, jer nema šta da te skrene, nema strujanja vazduha, nema pritiska, nema ničega. Znači, sve te čestice idu pravo. Zašto mi imamo neka tela koja orbitiraju druga? Znači, znam, ali pitanje je kako mi mislimo da je postao svet, nemam pojma, Živojine. Možda neko od mojih ateista, agnostika, nisam ja ateist, ja ni ne znam šta sam, ja samo ne verujem to u te religije, u Boga, u te, ne to, čiribu, čiriba, puf, malo mi je suludo, pošto da je tako, onda ne bi bilo ovakvih problema na planeti, mislim. Izvini, Max, Mile Blažić u tome piše kako je to satanizam, u suštini širenje smrti, kao kakav bi tu mogao blagoslov da bude itd. itd. Pa bih volio da postavim to isto Miletu Blažiću pitanje, a kako onda moguće da imamo sasvim zdravu decu iz tih, recimo, incesta? Kako da imamo... Kako je moguće imati zdravo dete, znači koje su napravili brat i sestra, znači kako možeš da imaš zdravo dete od njih? Ako je to pogrešno? Da. Ništa, čekamo odgovor. A da, kaže, ko ne razume Bibliju, za mene je nerazumen. Može biti, može biti. Ja je ne razumem. Ja sam probao više puta da je čitam, rekao sam, naputovo sam se u svakom hotelu u Fioci, Biblija. Razna izdanja, probao sam dalje od prve, druge stranice, mogu ja da čitam, ali mi je besmisleno, jer nema nikakvog smisla, meni je ono novela neka, poezija, čak ni ne rimuje, ne znam, meni je, znači to je, onaj ko je vernik i veruje u to, svaka čast, i to je ono, ništa ja nemam protiv toga, ali ja, ljudi, nisam mogu iz moje perspektive, nema mi nikakvog smisla. Kaži, Bobe. Rekao, vidim, ima se već krenuo da prezentuješ ovu predstavljuću ovoj turneju, pa ajmo nove teme, mantese, incesta i Biblije, zato što ko veruje, veruje, okej, ko ne veruje, opet po znacima navoda, okej, tako da kažem, to su pitanja verovanja. Ja samo jednostavno kažem, ko verovanje ubija svako jedno znanje, logiku, pamet i tako dalje. To je tako. Ako ti veruješ da je, ne znam, drvo zemlja, ja tebe ne mogu ubediti nikako da nije drvo zemlje. Ti će kazati odakle je nastalo, tako, pa i zemlje. I kaj sad ajme ubedi da nije drvo zemlje. Kako ćemo ubediti? Nikako. Tako i to pitanje Boga. Zato kažem, ostaje na svakom pojedincu i tako, i opet pozivam, kažem, da vernici i nevernici se oko drugih stvari dogovore, apropo nekog normalnog života i tako dalje. Evo sad su se obreculi tih nekih moralnih načela i tako dalje, mislim da je to puno bitnije nego da jedni druge ubeđuju ili osuđuju zbog verovanja ili neverovanja. Da, da. Zvezda napisa, pogledaj, ne znam kome je napisao, ali kaže, pogledaj princ Charlesa i onda kaži da su normalni.
to je to. Ja isto gledam, naš, mi smo pričali o incestima, to i o porodičnim vezama pre. I uvek se osvrnemo na taj način, pogledamo ove prinčeve engleske i jo, vidi kakvi su, izgledaju ono ko ono, vanzemaljci. Stvarno imaju neke čudne face. Mada ima dosta Engleza koji tako izgledaju. Fakat. A ono, beli, nemaju nikakve boje, oštre kosti na licu. E sad, ali opet mene je zaintrigiralo ovo, pošto da li oni znaju nešto što mi ne znamo? Znaš, jer mislim, oni fakat posjeduju, oni bi mogli da se organizuju, oni imaju doktore, oni imaju genetičare. Ako je stvarno toliki problem genetički tog incesta, pa prvo oni ne bi, a vidimo da to radi. Pa u tom pravcu sam razmišljao. Ali možda si ti, Bobi, u pravu, da, možda da pređemo na ovu temu, da predstavimo još jednom ovu turu ravnozemljaša po Evropi. Si? Na brzaka, no, za one koji ne znaju, kreće tura iz Engleske, ići će kroz celu Evropu, zemlju po zemlju, grad po grad. Stižu kod nas, prvo u Beograd 21. Priština 22. Sad ću da vam pokažem dalje kako se odbija. Mislim da je sledeće Skopje 23. pa onda Podgorica 28. 29. Sarajevo, pa je, čini mi se, 30. Zabreg. Beli Zabreg grad. Zagreb 30. Ljubljana 31. Eto. Pa imate, ostavit ću vam ponovo ovo u opis. Možete da pogledate, da potvrdite ove datume i ako ima zainteresovanih, da ih dočekaju svako u svom gradu ili u drugom gradu, kako god želite, šta vam je omotnije i draže. Javite se, imate mail u panelu contact.femexico@gmail.com, pa mogu da vas povežem sa društvom, možete da im pomognete, da im kažete gde mogu da postave panele, da budete s njima, da im prevodite, da im pokažete gde jesti, gde u odsesti, možda oni spavaju u kombiju, nisam siguran, a možda odsede u hotelima. Pa eto, čisto eto da ponovim, ostavljam vam ovu opis, znači to se dešava u oktobru. Da, od 22. rekao smo, je li tako, kad ono beše Beograd, 22. mislim da je bio, 21. Beograd, 22. Priština, eto. Pa javite ako ima zainteresovanih, pa ću da vas povežem. Eto, toliko je tome, gde ćemo dalje? Hoćemo da zatvaramo, ljudi, evo, boga mi, 3 sata. A, Dragana nam je poslala video, e sad. Aha, evo ga, kaže, video da vidimo kako Pega izgleda po vedrom vremenu. Meni se učinilo da je rekla da gledamo Pege. Ovo je sa filterom. Da, ispod je samo muzika. Evo Pege. Aha, od 2.02 kaže da pogledamo. Mislim da je tako pisalo. Sad ću da proverim. Da, od 2.02, evo ih. Da. Volio bih samo ovom prilikom trenutno da zamolim bilo koga ko posmatra mesec, znači kome nije teško, mesec, sunce ko posmatra, kome nije teško, ko već ima taj filter, da samo svaki dan u isto doba sa istog, znači jednog mesta,
mislim, metar levo, desno, nije bitno, da opali sliku sunca, da vidimo šta se za mjesec dana desi sa tim, sa tim pegama na suncu. To je ovako bilo izuzetno zanimljivo. Bacilo bi ogromnu senku tom heliocentričnom sistemu. Znači, sasvim nešto suprotno ponašanje nego što treba da bude. Znači, samo svaki dan po jedna slika u određeno doba, znači neka bude manje više slično doba dana, po jedna slika sunca sa svojim pegama. Znači, onako ako može u cijelom kadru da stane sunce. Za mjesec dana, znači, to će biti 30 slika. I onda normalno da se te slike poređaju po datumu slikanja, logično. To bi recimo Dragana moglo, ne znam ko još da uradi, da vidimo da li se kretanje tih pega slučajno možda uklapa sa heliocentričnim sistemom. Da, znači, evo, Dragana je već, kaže, sunce rotira kao i mjesec u smjeru kazaljki na satu. Zaključila ona i Dave Marsh. Da, od kad Gaga ovo, imaš ovo razmišljanje da su možda rupe u suncu, da. Stvarno, ono možda izgleda tako, da. Mada opet, viš ti kako se to pomera, izobličava, to je zbog kamere, no zbog objektiva. Mnogo je daleko i vruće, temperatura, bez obzira na filter, no. Tako da, a od kad si snimila, onda si počela razmišljaš, da, da, stvarno izgleda ono interesantno, da. Kao neki vir, no. Dobro, opet, vir zato što se pomera, ali ne mora da znači da se pomera, nego nama tamo tako samo izgleda. Ali da, interesantno, vidite. Zanimljivo je samo da nema veze s onim, znači, nasnim snimcima. Znači, to što ti snimiš, nema blage veze s nasom. To ovako. E, mutirao si se. Znam. Aha. Možda sam samo cekao zadnju reč, ništa više. Aha, da. Hvala Gaga. Da, vrlo interesantno, da. Čekaj, sam vam stavio opis. Yes. Hvala. Tonki neće da zatvaramo, kaže, de sad kad je najinteresantnije. Ma to je pa to, kad mi uzmemo interesantnu temu, onu paprenu, ali nije nam baš da pričamo o njoj. Ja se nakašljim malo. Da, pravo da vam kažem, ja ono, super mi je bilo, ja bi mogao baš ono i da zatvorimo za danas. Evo, 3 sata, prešli smo 3 sata. Ne znam, interesantno, je li neko nekad video meteore koji se kreću od ozdo na gore? Eto vam pitanje. Znači, kamera je isključena. Evo ga. Spava mi se doma, nešto sam 3 sata spavao, ali onako baš sam onako težak. Nisam ni mamoran ni ništa, nego da baš sam ono nešto. Mi stojimo na zemlji i gledamo ove meteore. Zoom, zoom. Malo levo, malo desno. Da li je nekod stajao i video meteore koji idu ovako, izmiču na gore? Evo vam pitanje. Ja nisam ni jednom, nisam video ni video ni ništa. Ja razumem da mi vidimo meteore kad prolaze kroz atmosferu, pa sagorevaju. Kad izađu iz atmosfere, više ne sagorevaju i onda ih više ne vidimo. To je koliko sam ja shvatio. Sad,
neki idu s leva na desno, neki s desna na levo. Zašto neki ne idu ovako? Pa taman malo da ga vidim ovako i onda da mi nestane. Ne ovde, jer to je već dalje nego što je mesec. Nego, znate šta hoću da kažem. Znači, na gore ovako, da ga ja vidim kako on ispred mene ovako ide na gore. I nestane odmah. Ili od pozada da me preleće. Ne, nego uvek s leva na desno, s desna na levo. Evo, kažite mi, je li neko video... Ne treba mi južna hemisfera. Treba mi izađem na balkon i vidim meteor koji ide od tamo preko mene. Ili od tamo izmiče, ode napred. Samo da nije levo ili desno. Jer nama uvek svima levo, desno, levo, desno. I ovima u Australiji i ovima u Norveškoj. Meni je to bilo vrlo interesantno, neki dan Gile, ja mislim, to spomenuo, ne znam baš da li ovo pitanje, ali nešto je tako pričao i ja rekao, ja, osobi, kiša meteora od ozdo na gore. Da, to sam zapisao, kiša meteora od ozdo na gore. Odnosno, pravo, no? Ne možeš vidjeti kada ulazi u atmosferu, a ne izlazi iz atmosfere, nego šta onda? Ostane zauvek u atmosferi. Onda bi stalno rotirali oko nas, ili mi ne razumijem koga, šta si sad to napisala, kako nikad ne izlazi meteor iz atmosfere, onda bi bio meteorit, no? Pao bi na zemlju. Ali ako svi meteori padaju na zemlju kad ih mi vidimo u atmosferi, pa ne bi nas više bilo koga. Mislim, jel da? Uđe i izgori. Da? Ok. Ja. Da, ja bih volao da se vidi makar, znači neko da iskopa negde od cijelog tog interneta, od svega što postoji, jednu kometu, znači kako udare u zemlju, koje god je veličine, neke zrna kliker, znači neke kamenče, ali nema veze, samo da udari u zemlju, da upadne. Volao bih da neko iskopa za svo ovo vreme postojanja od interneta, od koliko? 70 godina, 60, malo li je. Da, pošto neki dan sam ja ponovo pitao da li smo nekad pokupili, pa na kraju prvo je bilo kao da i onda posle je bilo ne, nego našli smo, da li beše na Antarktiku sad skoro, meteor koji je sagoreo u vazduhu, u atmosferi, ali su neki komadići pali. Mali komadići, ne sjećam se koliko, da li veličine telefona ili manji čak, pa kao našli su to nešto na tlu, pa kao, to je deo onog izgorelog meteorita. Kažu nam, koliko se ja sećam, da to što, odakle krateri, kaže Vagabond, kažu da su to krateri od meteorita, međutim, to je to što mi, čak smo i našli neke gromade, neke kamenčiće, ali od tih nekih starih, koje mi nismo videli, jer za ovo, koliko je istorije naše, nismo nikad videli ni jedan, na Kubi, hvala Zvezda, nismo ni jedan videli da udari u zemlju, što kaže Goga, sagore u atmosferi i ne udare u zemlju. A odakle onda krateri, što kaže Vagabond? Neki jesu dolazili do zemlje, udarali, ali ne za naše istorije, nego nekad pre nekoliko miliona godina ili šta ja znam, tako. Neki znaju sigurno bolje od mene, mislim, ja ne znam, nego samo prisjećam se. I zato mi jeste bilo pitanje, dobro, šta znam, od kad imamo istorije, više ne nalazimo meteorite, nikako kamenje, i onda Zvezda reče, nađoše na Kubi, ali opet nije udario, nego pretpostavljaju da je to sa meteorita kamen koji su našli na tlu, kao pao je kad se raspao meteorit. Elem, zašto uopšte dođe smo dotle? Aha, kiša meteora, da. Ne znam, evo, baš interesantno da jedan ide ovako pravo da izmakne ili da dođe odande, od ispred, i da pređe ovako preko mene. To bi bilo super. Ni jedan snimak nikad nisam video takav. Ajde, ako neko ima, nek mi pošalje, please. Voleo bi. I... 29. Ne, kako rekao smo Zvezda, 24. Ta će da nas udari. Nešto smo se ufatili za tu 24. godinu.
Ja imam zadatak, da ne mislite da sam zaboravio, imam zadatak da nazovem charter kompaniju i da proverim da li može da se leti preko Antarktika privatno. Nisam još to uradio. Izvini, Max, samo da te prekinem, da odgovorim Gogi iz četa. Znači, ona mi priča o tome kako ja moram da naučim šta je eksplozija, odnosno ponašanje kinetičke energije u ovom slučaju. U slučaju kada pada komete i udara u zemlju. Aman, Gogo, mislim, ja nemam ništa protiv eksplozije. Radi se o tome da zemlja svojom gravitacijom, znači zemlja kugla, gravitacijom privlači kometu i kometa polako onako savija i ona kad udari u zemlju, ona mora pod uglom, da li je to 30 stepeni, da li je to 15 stepeni, da li je 45 stepeni, ali mora pod uglom da udari. A rupa na zemlji koja nastane izgleda kao da je udarilo pravo od osmo, znači po 90 stepeni. Tu s eksplozijom nema veze, eksplozija može da pukne pod uglom, isto. Da, da. Kao mesec, no, sve, malte ne sve, jedan krater na mesecu, savršeni kružić, ono, kod da su... Ista, ista ovako, situacija. Ko da je ono, one, neko umočio neku kuglu i zavrtio. A pazi, Max, znači, najveći deo cele priče jeste što mi, od kako god znamo za taj mesec, on je okrenut ta strana, mislim, non stop prema zemlji. I znači, odakle su došle te komete, pa od zemlje mora da izgleda zemlja eksplodirala. šta drugo da zaključiš? Da. To je to kad kreneš sa heliocentričnim sistemom i logičkim razmišljanjem. Odeš, brate, znači na neki zaključak koji nema veze, a pazi, tako vidimo. Znači odakle dolaze? Promaše zemlju te komete, pa pravo baš u mesec, aha. Da. Da, da. I inače da dodam, sve te rupe na mesecu koje postoje, više se ne prave nove, nema nove. To je što je ljudi, šta je napravljeno, bilo je kraj priče. Nema. Komete više izgleda ne postoje. Da, ne postoji ta priča kao dešava se sve vreme, nego sve vreme, ako razmišljamo o milijardama godina, sve mi je problem to bilion milijarda, što nije i kod nas bilion ili milijard. Kad ćemo se više dogovoriti, joj, meni takve stvari idu na nerve, to. Različiti jezici, samo ono komplikacije, ja hoću da budem drugačiji, moje je bolje, takmičenja neka, joj. Gde smo stali, Lazo? Goga. Pa ja se sad te da kažem, ako možemo, Max, da ne pedam u tu abstrakciju. Mene abstrakcija izuzetno nervira. Ali dobro, znam, ne može se uvek. Jer, zašto ljudi ne žive bilijardama i milionima godina? Ne može. Razumeš, idemo u nešto što nikad nećemo vidjeti. Ne mi, naša deca, naši unučići. To je... To je ono što mene kod abstrakcije nervira. Znači, ako možeš nešto objasniti mi u realnom životu, u realnom vremenu, znači nešto što se trenutno dešava, uporedi s ovime, nađi itd. A ne pričamo o nečemu što je možda bilo prije milion godina ili šta će biti za milion godina. Što je to bitno? Goga objašnjava kako u stvari meteorit padne i ne napravi nikakav krater, međutim kad dodirne zemlju desi se eksplozija i ta eksplozija napravi krater. O, pobogu! Ne znam. Ne vidim nikakvu logičnost tu, ko da je neki dinamit. Moram da kažem da ovo nešto što prvi počujem u životu. Znači, meni nije, ali sve jedno. Mislim, takvih priča, ja znam te priče. Ja sam išao u te škole, Goga, ali tek sad sam navio mozak i neke stvari, stvarno, ono kao, halt, bite, ne može, mislim. Ne, razumem ja električno pražnjenje i ovo i ono, ali daj, molim te, ne, neću ni da razmišljam o tome. Da, taj dinamit i da nam posla, to se ne zna.
Ne, lepo piše Goga, oslobađa se kinetička energija, ali... Aman, ti imaš, uzmi metak iz pištolja i spali u zemlju pod uglom od 15 stepeni. Da vidimo da li će dostane u zemlji okrugla ropa, hoće malo sutra. Baš ta kinetička energija što ona priča. Glupo, smišno. To je moguće, to što Goga priča. To je moguće samo u nekom smiješnom nekom scenariju, znači da bukvalno kamenčić nekako nečujno fino samo padne na zemlju, nekako se prizemlji i onda kad padne, onda brate, pukne na sve strane. Ali mi svi mi znamo da to nije ni blizu nečujnog. Nema to pojma. Go. Da, ne može, da. Mora da napravi trag neki Goga, on može da padne. To kad pričamo mesec, znaš ti koliko kratera ima na mesecu, on kad padne sa strane, on napravi štraftu i onda se zarije, i onda kad se zarije on možda pravi eksploziju ili nešto, mora, čak i ako eksplodira pre nego što dodirne, ta eksplozija bi nastavila, napravila duguljasti krater, jer eksplozija je u pokretu. Ne znam kako, ja ne znam kako da ti objasnim, niti ložim, ja ne kažem da ja mogu da objasnim, ali to što pričate mi ceo život i nema smisla. Neću više da prihvatam šarene laže sam. Gogo kaže kako nema traga, ima traga. Gogo, nema traga da je ta kometa udarila pod nekim uglom od 45 stepeni, od 30, nije bitno, znači pod nekim oštrim uglom. Ono što vidimo jeste kao da je kometa udarila pod 90 stepeni, kao da je pala pravo od osko. A daj mi nađi samo jedan snimak komete da pada pravo od osko. Da, to bi bilo super. Kaže, evo Goga, mada ima i nepravih krugova na mesecu. Naravno, ja sam malo pre i rekao, maltene sve jedan krater je maltene savršeni krug. Ali, znači, pričamo Goga o 0,01% koji nisu okrugli, nego su malko, a pritom nisu duguljasti, nego nisu savršeni krugovi. I ostali su maltene savršeni krugovi. Daj, molim te, mislim, ok je ono shvatiti neku priču, ali mene ti savršeni krugovi više podsjećaju na dno drveta, na podnoži i koljen drveta, ali nećemo o meni. Da. Ne, ja ne znam, pa nekad mi je teško, pošto ono ni ne znam i ne želim ja sad tu nešto da ulažem neku mudrost, ali mislim, što nema smisla, nema smisla. Dobro, toliko o meteorima. Nego, ja sam stvarno umoran. Kako onaj koji udari pod malim kutem, onda on udari s prvim i zadnjim krajem i pravi dvije eksplozije. Ne znam, stvarno ne znam. Pravi, da, žabice, ko je spomenuo žabice? Emil, da napravi žabice, da. Da. Ovo vidiš, Robert Adamić kaže, postoje eksperimenti koje su radili na zemlji i pod svakim kutem je pravilo okrugli krater. Pod svakim uglom je pravilo okrugli krater. Evo, zamolio bih Roberta, koji je tako pametan, da mi nađe klip, znači neki, gde neko ispaljuje metak prema zemlji ili zidu, bilo kakvom, znači, čvršćoj materiji, pod uglom od 15, od 30, od 45 stepeni, da vidimo da metak napravi lep krug, onako okruglo, znači, i sve ću mu poverujem, znači sve što kaže. Da nisam možda slučajno pregledao par desetina tih raznih klipova udara i pod uglom i ovako i onako. Strašno si. I on čovjek sad misli da sve zna. Ja razmišljam, Lazo, u pravu je, ne znam ko je napisao, da li Robert ili neko, teško je porediti metak i meteorit ili meteor ili asteroid.
zbog brzine, veličine, pa i samo to što metak je ovde u atmosferi, no, a ovo je vani, recimo, ako pričamo o kraterima na Mesecu, onda je već ono, nema atmosfere. Evo kaže Robert, recreating asteroid strike that killed dinosaurs, ujoj, neće nam robiti tako moć. A pazi, recreating, daj Bože ako će bude taj recreating u realnim nekim uslovima, a ne u 3D softveru. To ono, nemam ništa protiv videa, ali daj mi neki realan eksperiment, a ne 3D softver. Pa znaš šta, ne može realan eksperiment, malo pre sam spomenuo, imamo atmosferu. Znači, ne može, okej, ali ima... Za dinosauruse, dinosaurusi su na zemlji, Max ne moj, tako da, ne pričamo sad u Mesecu. Aha, evo ga, ali ovo nećemo moći pustiti, nažalost, da, ovo je Science Channel. Evo, gledam, okej, gledam ja na brzaka samo. Čekaj, ajde da vam pustim, pošto upozorit će me valjda. Aha, ovo je pravio i ovaj, kako se zove, Good Times for All, Zach. Čekaj da vidim. On je napunio ovo peskom i onda će... Čime će da gađa? Ja mislim da će oni strujom to da rade, jel da? No. Okej, ovo je po 90 stepeni. Dobro, dobro. Je li to odgovor onome što možemo vidjeti na Mesecu? Ovo je po 90 stepeni. Čekaj, ovo, ne, ovo nije ovaj... Šta je ovo? Nije važno s čim po 90 stepeni je udarac. Znači, to ovo nema veze sa ovim što smo mi pričali. Mi smo bukvalno rekli, ako pada po 90 stepeni, ja ljudi da vam ponovim. Imamo zemlju, ajde zamislite da je zemlja mesec, evo imate mesec i zemlja, ili evo, mesec i zemlja. Ne može ovde da bude krater, kako da prođe mesec, uvek isto ovako ide oko zemlje, jel tako? Znači, ovu stranu koju mi vidimo, mesečevu, ta strana je uvek okrenuta nama. Znači, da bi nešto pod pravim uglom udarilo u mesec, mora da prođe kroz zemlju ili da mi pošaljemo sa zemlje. U suprotnom, ne može da padne pod pravim uglom. A ovaj eksperiment samo dokazuje krater savršeni krug, pošto je pala ta kuglica pod pravim uglom. Normalno. Ko kaže da ne? Evo, ja ću prvi da ti kažem, to će tako da bude. Ajde pod uglom, ovako, po 30 stepeni, pa ćeš da vidiš, završit će tamo na drugom kraju sobe. Molim vas. I bit će trag ovako. Neće da bude savršen krug ovako, kao ovo. No, naročito, nego šta nego je bitno, Goga. Na mesecu imamo savršene krugove, a ne može kroz zemlju da prođe. Znači, moralo je da dođe sa strane, ako je došlo sa strane, moralo je da napravi trag neki izduženi. Moram da zatvorim samo prozor, počela je kiša ovde, neverovatno ovih dana nešto kišica. A moj mikrofon je ovaj dinamični danas, tako da me ne čujete iz daleka, moram da se... Nije bitno jer se zabija u mesec. Dobro, važi, Goga. Da, nemam ja volje za... Ja neću da ono, da nikoga teram da veruje ovako ili onako, ali meni ovo, ljudi, vrlo prosto i besmisleno. Znači, ne može da napravi... trag, krater, savršeni krug, neizduženi, a da dođe pod uglom. Razumijem kolika je energija u pitanju, brzina. Da, neću nijem.
Upravo vrijeme pričam. Znači, ne može biti savršen krug ako je bio udarac pod uglom. Ni na zemlji, ni ovi što i na mjesecu, kažem, držimo se pre, pre na zemlji. Džaba, lazno, mnogo smo glupi ti i ja. A, izgleda, izgleda, ja i ti smo mnogo glupi, Max, šta da se radi. Ja samo kažem, blago meni dok sam ja ovako glup. Mm-hmm. I meni, Lazo, slažem se sa tim. Dok ne postanem pametan, tako pametan po znacima navoda, da samo prenosim ono što piše u knjigama. Bez provere, bez ičega, ma samo ponavljaš isto i gotovo, i ti si pametan. Da. Nego, znaš šta razmišljam, Lazo, kao i prošle nedelje, evo 3,5 sata smo odradili, bilo nam je lepo, svašta smo ispričali, pa da ne bi sad upali u neke tegobne priče, predlažem kao prošle nedelje, kao što smo počeli sad u posljednje vreme da, da radimo, da podelim ljudima link, pa ko voli da nam se pridruži u privatnom, a ovaj, ponavljam, ne treba vam kamera, ne treba vam mikrofon, ima chat isto unutra, Bob će da nam se vrati, otišao je negde, vraća se za pola sata, znači sad svaki, svaki trenutak, ovaj, možda nam se pridruži i Vini. Pa da prekinemo ovde, no, da, da ne dužimo više, dosta tema smo prošli za danas, za ove ljude koji će naknadno da gledaju, da ne moraju da prolaze kroz 8 sati, evo, 3,5 sata, jeste, meni je super, pa možemo onda privatno da nastavimo još malo ako je neko za... A ja mogu da se isključim, nema problema, pošto nije više uživo. Karlo, ravna zemlja, pozdrav. Šta misliš, Lazo? Nemam ništa protiv, to je odlična, odlična, odličan predlog. Znači, u suštini, misliš da kaže, nemam nija neku temu. Najviše me nervira to što su ljudi izuzetno tvrdoglavi. Ali strdobavi sa tim deduktivnim znanjem, znači ne induktivnim, nego deduktivnim znanjem, znači samo prenose ono što su čuli. A induktivno znanje je to koje bi trebalo, znači, da bude sastavljeno od znanja koja sam tražiš, znači da kažem, posmatranjem, eksperimentima, ovim onim. Međutim, izgleda da to više nije popularno. Da. To je to od mene, nemam više ništa. Da. Bobe, ne znam jesi se vratio, ako nisi, ništa, ako jesi, kaži nešto, ako ne, ništa, vidimo se u afteru. Ljudi, hvala vam, super, hvala vam za, ovaj, za svaki komentar, naravno, Goga, tako je, Robert, normalno, ovaj, vi naši domaći, hvala vam na učestvovanju. Ne znam šta, pa ja sve ono, teško mi oprostiti se, ne volim opraštanja, ja bi ovde, navikli smo ono po 8 sati, pa i ono opet razmišljam, verovatno neki ljudi ono žele još malo da ostane, ali znam da ono nije problem, pošto možete ono da spavate, da pogledate neki film, neku seriju, da, dobro, sad ne možete sa decom, ali možete sa ženom, jeli, da se pomazite, da joj izrazite ljubav. Kad li beše, juče je bio dan majki ovde. Pa eto. Koliko nas ima u chatu? A, ovde u ovom chatu trenutno izgleda da nas ima 52. Ka piše ovde u ovom watch page-u. E, ne može ovde baš da uđe svih 52, ali pravo da vam kažem, ja kad god sam dao link da ljudi uđu ovde u panel, samo jednom nas je bilo 10. Ovaj, retko ko se upusti da uđe ovde, ali eto, ja ću da vam podelim link dok ide ova pesma, pa nam uđite i ništa, vidimo se onda, ko voli ovo o NLO-ima, vidimo se u ponedeljak u Radaru, a mi vidimo se sledeće subote, naravno, nadam se u punijem sastavu sa Sandrom, Veskom, Žoržom, Moketom, nešto su danas verovatno zauzeti. Pa smo, eto, Bob, Laza i ja malko pričali, imali smo više vremena, nadam se da vam se, da vam se nisam smučio. Ovaj, evo, ništa, zatvaramo. Gaga, pa sačuvaj video onda za sledeću subotu.
Ajde, Lazo, hvala, a vidimo se u afteru. Da, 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 pozdrav od mene, u suštini, da. Rekao si Bob Lazar. To je na moment onako zanimljivo. A, da, Bob Lazar, da, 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 super, super. Čekaj, čekaj, i da mahnem ljudima. Ćao. Ajde, vidimo se sledeće subote, pozdrav svima. Evo, pustim muziku. I do sledeće subote. Adios, voli vas Max. Here. Krivinu, evo već godinu dana, ništa od smucanja, žurki i kafana, laserima svjetlo preko velikog mora, naučnici daj kažete u čemu je to fora, nikad na loptu voda se skupila nije, nijedna od tih teorija vodu baš ne pije, rješenje mi tražimo, a ono nam se krije, i kiša nam se smije, to Bog suze lije. Zapad, sjever, jug, svako svakom da bude drug, svi zna jedno, jedan za sve. Vrtimo se svi u krug, niko nikad ne vrati tu, zemlja naša ipak rana je. Guilty don't take it. We'll be right back.